Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u Naučno-tehnološkom parku u Beogradu i jednim dijelom razgovora ćemo se svakako potruditi da malo više objasnimo i o njemu, šta je, kako funkcioniše, a u gostima smo kod jedne jako zanimljive firme kojom ćemo se baviti danas, odnosno razgovarat ćemo sa jednim mladim gospodinom koji je pokrenuo tu firmu još u studentskim danima, napravio neke zaista izvanredne stvari sa svojom ekipom. Danas su kompanija koja posluje u preko 20 država sveta, gde su sa jednim inovativnim proizvodom, prvim takve vrste čak na svetu, u to vreme krenuli 2011. Ali sve ćete to čuti kroz neki razgovor, da ja ne bih dužio kroz ovaj uvod. Želim da vam predstavim gospodina Miloša Milisavljevića, vlasnika kompanije koja se zove Strawberry Energy. Miloše, prvo hvala ti na gostoprimstvu ovde kod vas u kancelarijama. Dobrodošao u serijal. Hvala. Pa, obzirom da sam ja rekao nešto malo ukratko o firmi, ja bih tebe zamolio da ti prvo kažeš šta je to što vaša firma radi. Prvo hvala na pozivu. Drago mi je da smo ovde, da se ispričamo, da malo pošaljemo neke pozitivne priče. Strawberry je tehnološka kompanija i mi se bavimo razvojem proizvoda za gradove, tako bi možda bilo najlakše reći, gde nam je glavna nam ideja da, koristeći moderne tehnologije, pravimo modernije uređaje za javne prostore koji će više koristi i više neke te, da kažemo, na većoj usluzi da budu ljudima. Jer ta oblast, kada se pogleda, ta, da kažemo, on, urbani mobilijar, što se na srpskom zove, dakle, i klupe, i telefonske govornice, i autobuske stanice, i ulično osvetljenje, sve te stvari se nisu mnogo promenile. Ti kada pogledaš koliko se sve je promenio, koliko su se telefoni mobilni promenili, koliko su se računari promenili, koliko su se sve se promenili, evo, samo vozeće automobile, još malo ćemo da imamo, a s druge strane, klupe su iste kao što su bile pre 2000 godine. Da. Ili su, ne znam, telefonske govornice su iste kao što su bile pre 50 ili 100 godina. Ili autobuske stanice su iste kao što su bile pre 100 godina. Da. I onda smo se mi fokusirali da stvarno probamo da što bi Englezi rekli, reinventujemo, da reosmislimo te neke urbane, da kažemo, elemente za koje verujemo da mogu dati više vrednosti u 21. veku i tom našem novom modernom načinu života. I sa tom nekom glavnom misijom smo i krenuli pre 8-9 godina, kada čak ja mislim da nije ni postojao termin pametni gradovi, mislim, nije niko to tako masovno koristio kao što je danas slučaj, tako da smo definitivno bili ti neki preuranjeni pioniri u tome, što je onako lepo je za moralno, sa moralne strane jako lepo, ali sa financijsko-operativne jako zahtevno. Da. Tako da smo krenuli u tu priču i kao, dakle, najlepši primer toga jeste taj naš, recimo, glavna linija proizvoda danas, koji su pametne klupe, koji je, dakle, klupa, dakle, socijalno mesto za druženje, za čitanje knjige, za sedenje, za odmaranje, za ručak, za pauzu koju pravite u radu. Dakle, to je mesto koje je istorijski bilo, da kažemo, taj društveni hub, mesto društvenog okupljanja napolju, i koja smo mi hteli da napravimo da danas bude još korisnije. I to da bude korisnije na jedan pun spektar korisnika okolo toga. Jer vi kada pogledate šta to čini zapravo grad, pa grad čine, ako bismo baš sad hteli da gledamo onako u sitna creva, grad ima tri grupacije koje su važne. Ima ljude, što je najvažnije prvo i osnovno, i mi uvek od toga polazimo kada dizajniramo neki proizvod, jer taj proizvod je pravljen za ljude. Druga komponenta je, da kažem, sama gradska uprava i, dakle, te neke potrebe koje mogu oni imati, gdje se mi trudimo da tim proizvodima i njih opslužimo koliko možemo i pomognemo njima, da im bude lakše i bolje. I treća, da kažemo, ta grupacija su lokalni biznisi, koji su isto tako deo i činioci grada, zapravo privredna kičma grada, jer ti biznisi nam i daju posao i daju nam sve usluge koje nam trebaju. Tako da između tom nekom trouglu smo se mi trudili da pravimo proizvode koji će za svakog tog učesnika u toj jednoj gradskoj, da kažemo, sredini, da ima neku pozitivnu korist, ali naravno prvi akcenat bio na ljudima. I zato i jesmo izabrali klupu kao prvi, da kažemo, prvi taj proizvod koji smo hteli da reosmislimo za 21. vek.
jer je klupa je najsocijalniji komad te gradske urbane infrastrukture. Imamo mi ulično osvetljenje i ono može biti LED i efikasnije i bolje i pametno i šta ja znam, ali čovek ne reaguje, ne kontaktira sa banderom najčešće. Tako da, a onda sraćamo na koncert, mi rekli, mi stvarno smo gledali uvek sve što radimo, prvo radimo za ljude. Da ljudi mogu da imaju korist od toga i zato smo izabrali klub, jer je klupa najsocijalnije, najdruštvenije mesto u javnom prostoru. I onda smo se zapitali kako bi ta klupa trebala da izgleda da je osmišljena u 21. veku. Pa sigurno ne bi bila samo parče drveta ili nekog betona na kome se sedi, nego bi mogla to mesto bi moglo da da mnogo više vrednosti. I onda smo mi pošli sa tim nekim najosnovnijim, da kažemo, potrebama čoveka u 21. veku, a to smo mi identifikovali smo tri. Potreba, dakle, za energijom, dakle, manje više svi ti naši neki prenosi uređaji, a sve ih je više, kad smo krenuli bili samo telefoni. Yes. Danas imamo i telefone koje treba punimo, i tablete koje treba punimo, i satove koje treba punimo, i slušalice koje treba da punimo, evo sad i cigare koje treba da ja ne pušim, ne volim naravno, ali ljudi to naravno koriste, sve više stvari treba se puni. Tako da ta naša potreba za energijom i tom nekom abstraktnom smislu i popriličnom fizičkom smislu je sve veća. Tako smo rekli da, to mesto treba da svakako ima, da budemo, kaže, energetski izvor, da mogu ljudi da se dopune, da ne moraju da brine, da ne moraju da brinu. Drugi deo priče je bio vezan za konektivnost. Tako da klupa daje i besplatan internet za sve što je potrebno. Naravno, većina telefona ima već internet, ali recimo neki tableti nemaju, neki laptopovi nemaju, ko će da idete najte u parku, treba vam internet. Tako da i dalje to ima neku vrednu komponentu. I tako da je bilo, dakle, energija, konektivnost i treći, da kažemo, taj sektor je bio relevantne lokalne informacije. Hteli smo da klupa postane mesto, izvor, kao neki infodesk. Kao neki, dakle, gde bi ljudi mogli saznati neke zanimljive informacije i sad da ne utrčavamo previše u detalje, to nam je bila ideja. Dakle, da, i onda smo rekli, klupa za 21. vek treba bude klupa, ali pored toga trebalo bi da pomogne i u ove tri, barem kako smo identifikovali, u te tri kategorije. Okay. Energija, konektivnost i relevantna lokalna informacija. E sad, ispričao si nešto gde je Strawberry Energy danas, dokle ta ideja uopšte i došla i sve ono što ja sad želim je da te vratim u početke same, znači neku 88. Kad si se ti rodio i da vidimo kako je došlo uopšte do svega toga. Spomenuo sam već da si pokrenuo celokupnu kompaniju još dok si bio student, pa bih htio malo da čujem nešto uopšte o tvojim i tim ranim danima, jel postojalo od tih najmlađih dana interesovanje za tehnologiju, sve? Pa jeste, o 88. ne mogu mnogo da ti kažem, se ne sećam, ali kažu da je bilo neko srećno vreme još uvek. U svakom slučaju, meni je, mislim, ja sam rođen sam u Obrenovcu, u jednoj vrlo onako normalnoj, uobičajenoj radničkoj porodici, sa nekim relativno, hvala Bogu, relativno mirnim detinjstvom, ma koliko je bio haos u zemlji i u društvu. Ti kao dete, mislim, nisi bio svestan svega toga, išao si napolje, igrao si se i tako dalje. Tako da, u tom smislu, nisam imao neke, na moju veliku sreću, barem taj, porodični deo je bio zaista dobar i onako normalan, tako da, bez nekih većih trauma, što je, nažalost, ja mislim, retko, ali u tom slučaju sam imao veliku sreću da to prođe dosta dobro. Tako da, ali od uvek sam voleo tehnologiju, u sad nekim, datim momentima je to bilo drugačije, jel, ili su bile kockice, jer ko je 90-ih imao para za Lego kockice, niko, tako da su bile neke obične kockice, ali su kockice, pa si mogao da koristeći neke delove i komponente praviš, da praviš svašta, da praviš i kuću, da praviš i auto, da praviš i grad, da praviš svašta, ne znam, da, to bi mi recimo bilo ta neka najranije detinjstvo, da sam volao da se igram s tim stvarima. Posle toga, kao mislim većina, verovatno tineđera u to vreme, to je se, mislim da se to recimo interesovanje se prelilo u video igrice. Naravno, ko ima kompjuter, tad niko nima kompjuter, bar ne u mom okruženju niko. Ali smo imali one falš Sege, sad ja ne znam da li si ti bio u to vreme, jer Sega je bila ipak... Pamtim, kako ne. Sega je bila ipak, original Sega je bila pojam i to su malo i mućniji imali,
ali ovaj, mi ona većina naroda je se zadovoljavala sa onim kineskim segama koje su bile mnogo jeftinije, ali je zabava bila ista, tako da, ovaj, tako da ovaj, ne znam da se pokušam setim, prvo ta neka, tako da ono, i pre nego što sam znao za sebe, voleo sam te stvari. Mm-hmm. Sećam se, jedna mama me nešto trebala da me uteši, nećem se, mali sam bio, nećem se da li, nisam treba da idem u vrtić ili nećem se šta je bilo, ali ovaj, kupila mi Tetris. Aha. Onaj sivi, onaj veliki sa onim žutim dugmićima. Ovaj, to mi je vjerojatno prvi gadget koji sam imao, sad kad ne razmišljam često o tome, ali to bi vjerojatno bilo... Tako da, ovaj, tako da ono, preko Tetrisa do Sege, do ovaj, onda i nekog računara, u tamo nekim već poznim 2000-tim, ovaj, tako je teklo moje to neko kontakt sa tehnologijom. Uh-huh. Ovaj, ali ono što je recimo možda malo neobičajenije, nije me povelo programiranje. Mislim, ja jesam završio i, dakle, jesam ono, bio sam matematičar, prirodnjak, jel, u tom nekom afinitetu, ovaj, i završio sam elektroškolu i posle elektrotehnički fakultet, ali više sam očigledno imao tu neku sklonost, afinitet prema hardveru nego prema softveru. Mm-hmm. Iako je softver, ovaj, jel, rule the world, ili je to bar vredelo tamo 90-ih i 2000-ih je važilo, i mislim to jeste tačno u suštini. Ovaj, ali sad hardware ima neku renesansu ponovo da je seksi i sa ovim sad, i sa telefonima, i sa automobilima sad, i sa raketama za Mars i šta ti ja znam. I to mi je drago jer ovaj, ima vrednosti u tome. Treba neko da napravi ovaj mikrofon i ovaj kompjuter i tako dalje. I to su super stvari. Ovaj, tako da moj taj neki kontakt s tehnologijom išao tako. Ovaj, čini mi se uobičajeno. Ovaj, samo sa jednom tim nekim twistom, da sam ovaj, iako je software jako moćan i zaista ovaj, ekstremno važan, ovaj, ja sam ipak voleo nešto što može se opipa, da se da, slopi, pravi, rastavi, sastavi, ovaj, tako da me je onda put naneo na tu neku priču, da, ovaj, da čeprkam sa stvarima koje mogu da se pravi, fizički. Reci mi, kad se uopšte javlja neka prva, i da li je ova ideja uopšte oko Strawberry-a ta prva neka preduzetička koju si imao, ili je možda nešto bilo pre toga? Meni je taj preduzetnički taj, da kažemo, duh ne znam da li se ljudi s tim rađaju ili se ne rađaju, da ne ulazim u to, mislim da se ne rađaju. Ovaj, ali pre sam sebe video kao, i to smo se mislim već iz ove priče videlo, pre sam sebe video kao tog nekog fana tehnologije i tehnike nego preduzetnika nužno. Tako da ovaj, tako da ono, više sam očekivao da ću biti neki inženjer nego preduzetnik, barem u tim ranijim danima. Ovaj, da se razumemo, to je da smo igrali igrice, ne zato što smo mnogo, ovaj, ne znam sad šta, bili pametni ili ovaj, nešto, neki veliki mozgovi. Ovaj, što je dobro, na kraju dana ti prestaneš igraš igrice, ali ti ostane taj afinitet za to. Ovaj, ili ne prestaneš, ali ovaj, već ne ljudi prestane. Ovaj, ja sam, nažalost, na moju veliku žalost sam prestao, nećem se kad sam zadnji put neko, strastveno igrao neku igricu, možda u srednjoj školi ili ranim fakultetskim danima. Ovaj, ali, tako da je se kod mene prvo javila ta ljubav za tehnologijom, generalno. Ja stvarno volim tehnologiju, mislim da sam, da me put nanao da studiram i ne znam, ono, istoriju umetnosti, vjerojatno mi dalje volio tehnologiju. Ovaj, a s druge strane, taj preduzetnički, prvi neki preduzetnički koraci, nisam prodavao limonadu kad sam bio mali, nismo, niti je kultura ovde bila takva. Da, jasno. Što ja mislim da je šteta, bih voleo da se to malo promeni, mislim da sada prosto vreme se menja, ja mislim da je sada to sve mnogo vidljivije, mnogo bolje i tako dalje. Na kraju dana imaš internet pa možeš gledati što hoćeš. Ovaj, doduše najviše ljudi, mislim da procentualno je bilo da najviše ljudi gleda mačke na internetu. Video klipova sa mačkama. Od svog mogućeg znanja koje možeš da gledaš. Da. Ovaj, ali no, ovaj, u to vreme ovaj, je to bilo malo drugačije. Tako da ja mislim da su prvi neki preduzetnički koraci bili tamo neka srednja škola moja. Sredina srednje škole kada sam saznao da postojali su neki ti, u srednjim školama su bili neki preduzetnički takmični u omladinskom preduzetništvu. I ja sad ne mogu tačno setiti zašto je to meni bilo zanimljivo, ali iz nekog razloga mi je bilo zanimljivo. Ovaj, i bile su neke dve organizacije u to vreme u Srbiji. Jedna je bila američka Junior Achievement, druga je bila norveška Business Innovation Programs. I oni su imali to neka nacionalna takmičenja u preduzetništvu, gde je ideja bila učenje, promocija preduzetništva među srednjoškolcima. I to je stvarno bilo super. To su bilo, malo je bilo edukativno, malo je bilo praktično, malo ideja bila da pročitaš
šta je marketing plan, šta je biznis plan, da probaš da napišeš biznis plan, pa ti to tamo neko onda ocenjuje, pa ti da imaš i sajam neki da se pokazuju firme. Ovaj, i u mojoj školi se desilo da je ovaj, nije, to ja mislim da su oni podelili po školama, vjerojatno to ad hoc bilo. U mojoj školi je bila, moja škola učestvovala u tom programu, tog Business Innovation program sa Norveškog, gde su oni imali, ja mislim da je ovaj, bilo je, dakle, svake godine si imao kao da se prijaviš, pa ti napišeš neki biznis plan za tu neku svoju ideju, pa tamo to neka komisija pregleda i da ti, ja mislim, neke parice ako taj biznis plan ima smisla, ali to je bilo simbolično, mislim da je bilo maksimalno 15.000 dinara, na primjer. Ovaj, i da ti taj biznis nešto pokreneš i onda posle par meseci ti to nešto treba tu da radiš, da vrtiš, da probaš da napraviš. I onda imaš sajam gde se okupe sve škole srednje koje učestvuju u programu iz cele Srbije. Svaka škola, čak ne ni škola, svaki tim, pošto mogu biti više timova po školi. Svaki tim ovaj, ima svoj štand, prezentuje svoj proizvod, ide neka komisija, ocenjuje po nekim kriterijumima i, ovaj, i onda se biraju pobednici. I mi smo, to je uglavnom bilo za četvrtake, ovaj, mi smo se prijavili. Ja sam okupio par drugara iz odeljenja, jer to je tvoje okruženje. Ove, okupio sam par drugara iz odeljenja, se prijavimo na to i trebao nam je proizvod. I mi, pošto smo bili svi u različitoj školi i svi s tim nekim praktičnim afinitetom, mi smo iskopali iz nekih starih knjiga, pite Boga, dakle više se ne sećam, stranih, ovaj, neke šeme za pravljenje elektronske napravice koja bi trebalo da radi kao da zuji, da šalje neki ultrazvuk, i da to treba da radi kao rastrivač komaraca. Mislim, bilo jednostavno, to je bukvalno ono, zvučnik sa nekom elektronikom, ovaj, bateriju, naravno, i svim tim stvarima, koji emituje određenu frekvenciju zvuka, koji mi ne čujemo, jer je izvan opsega koji čovjek čuje, ovaj, ali ga komarci čuju, pa im smeta, ko što i pa beže od njega. Mislim, banalizovani pristup. Ovaj, i mi smo onda to uzeli da napravimo. Ovaj, i sad mislim, mi smo napravili to i ovaj, napravili smo dakle celu elektroniku, pa smo morali onda da napravimo i ovaj, kutiju za to, i pakovanje, i naravno proizvod nije samo elektronika, proizvod je sve okolo. Ovaj, i mi smo to napravili i pojavili smo se ovaj, na sajmu kao s tim proizvodom. Da li, mislim, na našu veliku sreću sajam u decembru, kada komaraca nema, tako da ovaj, morali smo naveriti na reč da to radi. Ovaj, ali ovaj, bilo je svakako bilo fantastično iskustvo i mi budemo drugi. A bili smo treća godina tada, tako smo bili smo najmlađi, mislim, naš tim. Ovaj, i budemo drugi i to je veliki uspeh, ali mi onako baš budemo ovaj, razočarani što nismo prvi. Aha, dobro. Ovaj, jer smo verovali da smo pošteno zaslužili da budemo prvi. Tako da, ovaj, tako da, u svakom slučaju dobili smo, to je bilo super iskustvo. I za pravljenje tima, i za učenje timske dinamike, i za pravljenje biznis plana, i za razmišljanje na tu temu, i za pravljenje, i za osmišljavanje proizvoda, i za pravljenje proizvoda, i za pakovanje proizvoda, i za promociju proizvoda. Ovaj, tako da meni je to bilo jako sve zabavno. I ja mislim da su ti neki, barem, da kažemo sad, da ne pričamo o nekim filozofijama unutrašnjim, kad bi se praktično sa strane gledalo, to bi mi bili neki prvi preduzetnički koraci. Ovaj, i onda mi, da sad skratim priču, ovaj, ono što je bilo zanimljivo, mi smo bili drugi, naravno, mi smo ono, bili, mislim, drugi u zemlji i opet biti sjajno, ali naravno što si najmlađi. Ovaj, nama, ne znam iz kog razloga, nama to nije bilo dovoljno, imali smo neko samopouzdanje, očigledno. Ovaj, ili smo samo duboko bili, verovali da treba budemo prvi. Ovaj, inače, nismo nešto, ovaj, niko od nas nije neka arogantna osoba, niti nešto bolesno kompetitivna osoba po duhu, samo smo, možda smo stvarno bili u ubeđenju da smo nepošteno bili drugi. U svakom slučaju, ovaj, to je lekcija koja treba se nauči. Ovaj, i dve su tu stvari, na primjer, bile zanimljive. Prva stvar je bila u tom iskustvu da posle toga, mi smo napravili portfolio proizvoda odmah, jer onda smo našli iste te neke električne šeme sa drugačijim principima, sa intervalima zvučnim, sa drugim frekvencijama, koje je trebalo da radi za rastarivanje krtica i za rastarivanje glodara. Tako smo imali tri proizvoda. Dobro. Ultrazvučni rastarivač i svega toga. Pa smo onda imali za komarce, smo imali veliki hub za kuću, kao otprilike veličine rutera, a kutija, pošto naravno nismo imali para da pravimo mi sad specijalan casing za to, našli smo neke super kutije za sapun, velike, lepe, koje smo izbrendirali i napravili da to bude tako.
Ovaj, pa smo onda imali u kutiji, kao onaj alarm, kao pred ovaj, kutijica za uključavanje kola, za onaj ključ od kola, za daljinsko uključavanje, tu smo spakovali mini verziju. Aha. Pa smo imali verziju koju možda nosiš sa sobom, imao si za kućnu, veliku, jaku i mini verziju za da nosiš sa sobom, kao privezak za ključeve. Okay. Itd. Pa onda bodo otpornu za, ne znam, ovamo, ovaj, krtice, jer to mora ukopaš u zemlju i šta ti je znam, prodali smo čak par komada toga. Ovaj, i par komada, naravno, nisu to, ali nema veze, to je bilo super iskustvo. Ono što je bilo zanimljivo, mi smo naravno to posle parkirali, celu tu priču, ali, ovaj, ali smo posle toga počeli da viđamo po halo oglasima i čak mislim da je na teleshopu bilo to. Tako da smo ovaj, iskopirali su nas ljudi već tad, ili šta god, ali to se definitivno desilo na godinu dana nakon što smo mi to prvi put radili. Ovaj, ali smo mi to umeđu vremenu jel, batalili i nastavili dalje, tako da ovaj, možda smo, prva je bila lekcija, smo eto, ovaj, videli smo da kad ti nešto uradiš, onda to tamo se nešto desi. Mm-hmm. Što kaže da pritisneš ovde, onda tamo nešto iskoči. Aha. Ovaj, ali ne znam gde će da iskoči. Ovaj, i s druge strane, ovaj, druga verovatno isto zanimljivo iskustvo je bilo da nismo razočarano ovaj, digli ruke i rekli, ma, ovo je nepravda, ode Kalimero, ode ja kući, nego smo bili u fazonu, ovaj, sad ćemo, iduće godine ćemo da vas razbijem. Ovaj, smo još bili smo treće godine, sad smo četvrte godine imali. Ovaj, i onda promenimo proizvod, tada u paralelno s tim ovaj, krene i ta neka moja, dođe do izražaja, bar taj neka moja afinitet prema čistim izvorima energije. Mm-hmm. Jer ja sam išao u elektroškolu i ono, ta energetika, mislim, ja sam, iako sam išao na telekomunikaciju u srednjoj, ovaj, shvatio sam da su, ovaj, da je energetika podjednako zanimljivo, naravno to ta nova revolucija vezana za vetrenjače, solarne panele, baterije i tako dalje. I to su rani dani, to su 2004, 5, 6, mm-hmm. daleko pre ovog današnjeg opšte prihvaćenog koncepta i solarne panela i baterija i Tesli i čuda i svega. Tako to je bilo onako baš onako bilo pionirski. Ovaj, i onda napravimo baš tom nekom edukativnom idejom, onda odlučimo da nas narednu godinu proizvod bude kao maketa kuće koja se kuće budućnosti koja se u potpunosti napaja na čisti izvor energije. Mm-hmm. I to je trebalo da bude kao maketa za škole. Kao što je globus za geografiju nastavno sredstvo. Mm-hmm. Tako smo hteli da ta maketa kuće bude nastavno sredstvo za te neke tehničke, opšte tehničko ili bilo koji tehnički predmet, da se ljudima pokaže da to stvarno moguće. I to je stvarno radilo, mislim, to je bila mala maketa kuće, jako lepo, mislim, kuća izgleda normalno, nije neki svemirski dizajn, ali imala prave male solarne panele na vrhu, mm-hmm. imala je pravu malu onu vetrenjačicu ovaj, mm-hmm. koja kad vetar duva pravi struju, imala je biohemijsku ćeliju, odnosno da sad to banalizujemo za taj neki školski nivo, imala je tu neku baterijicu, odnosno posudice sa tim nekim raznorodnim metalima, ovaj, gde se isredi limun i onda se iz limunske kiseline se izvlači energija. Mm-hmm. Ovaj, i to je sve imalo i ideja je bila da to kao, i to je sve, mislim, električki je radilo, zaista imali su led diodice koje pokazuju, ono, ti kreneš da ono, duvaš u onaj ventilator, ono ti se upali da stvarno pravi struju, izađeš na sunce, upali ti se diodice, pokazuju da paneli rade. Ideja je bila da se to barem kao edukativno, praktično edukativno pokaže da to stvarno može da bude jedan dan budućnost. Ovaj, i to nam je bio proizvod. I s tim proizvodom smo onda, ali smo radili mnogo bolje marketing, mnogo bolje sve te druge stvari. I onda smo naredne godine pobedili, bili ovaj, prvaci Srbije u omladinskom preduzetništvu. Ovaj, tako da ti neki rani koraci su nastali tad. To je dakle neka sredina do kraja, druga polovina srednje škole. I posle na faksu se ovaj, malo se ta ekipa pregrupisala u smislu koje, tu je već neko video koga zanima preduzetništvo, koga manje zanima preduzetništvo. Mislim, smo iz te originalne ekipe u tom nekom momentu onda ostao samo ja, jer svi drugi su otišli nekim možda više tehnički, inženjerskim, ja sam tu ostao sa tim nekim, verovatno, preduzetničkim duhom. Ovaj, sa još jednim kolegom koji je i danas u Strawberryu, ali ovaj, koji je bio tad u timu, pa je onda otišao da studira marketing i da, ovaj, i da uživa. Ovaj, i onda je, kad je završio faks, se vratio u Strawberry, tako da, ovaj, a tada je, taj drugi Strawberry je tad počinjao. Taj ovaj, prvi Strawberry je se zvao Strawberry Electronics. Dobro. Ta srednjoškolska firma se zvala Strawberry Electronics. A onda kad smo ušli u energetiku i ovaj, posle u solarne punjače i sva ta čuda dalje, taj smart city zavet i sve ove sad jeli, fancy reči, ovaj, ostali smo Strawberry Energy. Mm-hmm. Ovaj, tako da ovaj, ta ekipa se malo pregrupisala i onda sam sa par kolega sa faksa
I dalje su ti solarni paneli ostali kao nešto, ajde da vidimo kako to može sad mimo makete da nađe u stvarnosti. I šta ćeš ti s tim? Oni su bili ekstremno skupi u to vreme. Naprimer, sad lupam brojke, nešto stačno koliko je koštao, ajde da je recimo jedan panel koštao 800-900 evra tad, ono što danas košta 70. Mm-hmm. Znači, to je se za 7-8 godina je se opalo je 15 puta. Da, da. I onda smo gledali kako da sad to ti nađeš neku praktičnu primjenu u realnom životu. Ne možeš nabaviti kuću pravu jer je bilo preskupo tad, mm-hmm. danas već možeš i hvala mm-hmm. Bogu pa je to došlo. Da. Ali tad nije bilo ekonomski isplativo prosto, mogu si samo je bilo preskupo i nelogično. Tako da onda sam gledao, ok, ako ne možeš napaviti kuću, šta možeš da napaviš? Mm-hmm. A sad ako pogledamo vremenski tok, to je bilo isti onaj period kada, to je znači neka, ja sam upisao faks 2007. kada je izašao prvi iPhone. Tako da je počela ta neka masovna revolucija pametnih telefona, gde je pametni telefon korak po korak preuzimao sve više našeg digitalnog života, mm-hmm. jer sad ne znam, mlađi gledalci, stari naravno znam, mlađi gledalci ne znaju da telefon je pre toga služio za telefoniranje. Jasno. Eventualno SMS, bukvalno. Ja se sećam prvog mobilnog telefona koji imao kameru od 0,3 megapiksela, to je bilo čudo revolucije. Na prvi mobilni telefon je imao monohromatski ekran, crno-beli ekran. I to je bila zadnja reč tehnologije. Da, da. Pre 10 godina, ne pre 100 godina. Tako da, tada je telefon bio samo telefon. A danas je to, mi to zovemo telefon, što je poprilično netočno, jel? To bi trebalo se zove mini kompjuter. Jer mislim to i jest. Da. Koliko vremena provedete telefonirajući na telefonu? Najmanje. Pa najmanje. Čak ovi mladi čak ne telefoniraju uopšte samo kućke poruke. Da. Tako da čak nije ni telefon. Više je, šta god da je, digitalna fax mašina. Sadim se. Tako da je telefon je počinjao u to vreme da ima sve centralniju ulogu. Jer je postao je internet, da kažemo, browser i muzički player, i kamera, i kalendar, i mapa, itd. Mm-hmm. I to je se tako se brzo dešavalo da danas je teško zamisliti život bez telefona, mislim sadno to čak. I najveći, da kažemo, ne tehnolozi ili ljudi koji ne razumeju drugu tehnologiju, prosto, ja mislim da danas svako ima vjerojatno pametni telefon ili će ga imati uskoro. I onda se to poklopilo kao ta dva trenda, trend te neke solarne energije i tih trend mobilnih telefona i onda je stvarno bilo onako, pa meni barem čini mi se, iako je to bilo očigledno, pa dobro, hajde da napravimo solarni punjač za mobilne telefone koji bi bio instaliran u gradu, tako da ljudima kada se isprazni baterija, a telefon počinje da bude sve važniji, mm-hmm. tako da je sve veći problem kada se isprazni baterija. Da ljudi mogu da dopune telefon. To je bilo i neki jednostavan koncept i onda nam je bilo zanimljivo, ajde da li to možeš napraviti, da li će to da radi. I tako je nastao prvi solarni punjač za mobilne telefone na svetu. Mm-hmm. Ti u tom trenutku uspevaš da povežeš te neke stvari, ne znam da li sam ili sa ekipom, što je poprilično, bar iz moje perspektive, neverovatno, obzirom da ste tada još uvek mladi ljudi, da sagledavate neki globalni trend, znači sam si rekao to je prvi solarni punjač na svetu, dakle ne ono kao da. U Srbiji i to bih baš hteo da naglasim da i ljudi koji nas gledaju da shvate da takve stvari je moguće uraditi u Srbiji. Da. Odakle je uopšte taj način razmišljanja? Kako je došlo do toga? Zanima me, sećaš li se uopšte, jel to možda kroz neku konverzaciju vas ili je to bio više tvoj udeo u svemu tome, sećaš li se uopšte toga? Ja sam svakako, mislim da ono što je važno razumeti, ima tu svega pomalo. Često filmovi, priče, narativi vole da tako da tako fokusiraju na ono usamljene kauboje koji sve sami mm-hmm. naprave, ne znam, Elon Musk je sam napravio Teslu, da. Mark Zuckerberg je sam napravio Facebook, Steve Jobs je sam napravio iPhone, to su sve gluposti. Naravno. Naravno, sad uloga tih ljudi može biti značajna do različitog stepena, najčešće izuzetno značajna, ali nikad to nije san. Mm-hmm. Tako da, mislim, to mora da se mistifikuje, malo da se pojasni taj mit. Mislim, lepo, naravno, uvek je romantičnije da to tako zvuči. Da.
ali retko, retko je to, da kažemo, tako da i kod nas to, mislim, iako sam ja bio definitivno okosnica, verovatno, tog nekog, te, ono, ili da neko, ono, ovaj, smarač, pokretač, ono, koji je gurao sve to, shvatio sam da ništa ti ne možeš napraviti sam. Pa sam onda okupljao ljude oko mene koji mogu da pomognu toj nekoj ideji. Pa sad ne znam, i na primjer ono što je recimo, što nas sam jako ponosan, što mislim da često nije slučaj kod nas, naš mentalitet je da svako sve najbolje zna, zato sve radimo sami, zato nam, zato ono, svako, šta tebi treba arhitekta, ne treba tebi arhitekta, ti sam znaš kako tvoja kuća treba da izgleda. Zato nama kuće izgledaju kao što izgledaju, a kad odeš u neko selo u Austriji izgledaju kao da si upao u Heidi, u bajku. Najčešće, da se razumemo. Tako da sam onda ono što mi je, na što sam ponosan, naročito inženjeri vole sve da prave sami, a inženjeri po časti izuzetcima nemaju estetiku naročito razvijenu, prosto im je način funkcionisanja i razmišljanja više na toj funkcionalnoj osnovi. I to mislim isto sjajno. Tako da sam ja onda krenuo da okupljam, ne znam, shvatio sam, aha, treba nam nešto za mašinstvo, pa sam otišao, raspitao se kod drugara, našao nekog tada poznanika drugara koji je bio mašinski inženjer, a koji je bio dovoljno zainteresovan tako nešto radi sa strane, da se zanima, pa onda još malo elektro, pa onda arhitekta da to dizajnira, pa posle toga ljudi iz biznisa, marketinga da to malo bave sa time. Tako da taj tim se formirao tako u hodu, spontano, i tu je tako da, i mislim, menjali su se, dolazili, prolazili su ljudi kroz taj koncept, ali smo mi to gurali. Nismo, ono što je važno, mada i to u redu, nismo mi hteli da imamo firmu jer je to cool, kao što je danas malo više cool nego što bi možda trebalo da bude. Naravno, u to vreme to uopšte nije bilo cool. Čak i startup, sigurno na zapadu naravno postojao, ali u Srbiji ne znam da li je 0,01% ili znalo da nekom kaže da je startup, da ti kaže šta je to. Tako da smo bili, i tu smo sticamo kako smo bili pioniri, da kao ta napravimo firmicu, čak mi nismo imali para da osnovimo firmu, pa to dugo čak i nije bila firma. Mislim, mi smo radili na tome, ali smo imali registrovanu firmu. Čak i prvi proizvod, prvi na taj solarni punjač na svetu, pošto mi u tom momentu nismo imali firmu, nego smo zamolili firmu koja, od prijatelja, da oni te sve financijske stvari završe, u smislu da mi smo od njih kupili opremu, panele, baterije, sva ta čuda što nam je trebalo, i preko njih je zapravo išao prvi, tako da čak mi, nismo mi formalno gledano, nismo mi čak ni fakturisali prvi. Punjače nismo ni imali firmu, tako da je Srobri punjač čak i stariji od Srobrija, kad bi gledao hronološki, naravno, mi smo ga napravili od početka do kraja. Tako da je to bio neki proces. Nismo mi sad rekli, mnogo je cool imati firmu, to je baš onako glamurozno. Ajde sednemo i da sad smislimo što nam padne na pamet da nešto pravimo. I to nekad uspe da radi. Ali čini mi se, iz mog skromnog iskustva, što sam čitao, slušao, pričao sa ljudima, da najčešće je ideja i proizvod i ta neka, dakle, neka svrha i konkretni rešavanje nekog konkretnog problema je starije od firme. I sad to naravno se može onda ta teza testirati kroz 1000 uspešnih primera, ali najčešće ti imaš prvo, Zuckerberg je prvo napravio Facebook kao zajebanciju, pa je posle toga nastala firma. Tako da ima još masu drugih primera, naravno, tako da suština je, kogod ima preduzetnički duh, treba samo da razmišlja koji problem ti možeš da rešiš, za koji su ljudi spremni da plate. Jer na kraju dana, ne treba, mislim, ja nisam neko ko samo juri novac, ja nisam osnovao firmu da bi zaradio pare. Osnovao sam firmu da bi se bavio nečim što verujem da je zanimljivo, da je važno, da je korisno, da je lepo. I uz put, ako to radimo dobro i uspešno, i ako to ljudi prihvati, budu to hteli da plate, mi ćemo biti uspešni kao firma. Ali to je suština, znači firma treba postoji da rešava neki problem. I to može biti šta god, da li je, to može biti advokatska kancelarija, to može biti i prodavnica u nekom zabačenom selu, a može biti i inovativna tehnološka kompanija. Tako da vi treba da rešite neki problem,
koji je dovoljno značajan da drugi ljudi žele to da plate. Mm-hmm. To je najlakši ono lakmus papir, najlakši test da vidiš imaš li firmu. Mm-hmm. I to po mogućstvu da stvarno plate, ne da ti samo kažu da će ti plate, jer to ne košta ništa. Naravno. Jedini test je kad se uhvati za novčanik i... Tako je. I to, nažalost, je greška koju mnogo, i ja sam sigurno 1000 puta pravio, ali ljudi mnogo često pravi, mnogo često košta velikog razočarenja, vremena, utroška, energije, novca i tako dalje. Imate, znači, sad taj prvi proizvod i rekao si mi sad već ono da to niste prodavali preko vaše firme u početku. Ko je bio i kako ste došli vi do nekih prvih kupaca za te proizvode? Nije to bio strukturiran proces. Da, da, jer ono, ja sam bio, koja možda, druga, treća godina faksa, tako da sam ja studirao, pa sam ovo radio kad izleti ponekad. Imali smo to i ranim danima i tu ono vredi napomenuti, ja mislim da više se i ne sjećam, to je bilo toliko davno i toliko se stvari izdešavalo, bilo je kakvih takmičenja, najbolja tehnološka inovacija, ovo ti, ono ti, gde smo se mi prijavljivali i dobijali poneku nagradu, poneki, pa tu poznaš nekog, pa pričaš, pa justaš okolo. U to vreme je preduzetnički ekosistem mnogo drugačije izgledao, nije bilo ni investicionih fondova, nije bilo mentorske, nema ni danas mentorske kulture, a tad je tek nije bilo. Nije bilo coworking space-a, nije bilo ničega. Prvi, i to je jako lepo, treba odati značaj tome, pridati značaj tome, prvi ta neka institucija kao neki taj mali hub koji je to tad radio, jedini, ja mislim, u Beogradu, u Srbiji, verovatno, je bio poslovno-tehnološki inkubator tehničkih fakulteta, koji je Gordana Danilović vodila, koja danas vodi park, koji je baš bio taj neki, da kažemo, institucija mala, smeštena na zadnjem spratu Zavoda za fiziku i za elektroničkog fakulteta, neka zgrada koja, gde se okupila, čini mi se, u to vreme ta neka, to nešto malo šaka jada beogradske preduzetničke ekipe u nastajanju, mislim, na male tehnološke preduzetnike, gde ideja tog inkubatora je bila da studentima tehničkih fakulteta, koji imaju ideju, a nemaju pojma ništa drugo, ni biznis, ni računovodstvo, ni administraciju, ni osnijanje firme, ni te pravne zavrzlame, ništa toga. Imaš ideju, ti si inženjer, a nemaš pojma ništa drugo, da im u svom tom drugom pomogne. I to na tom nekom, da kažemo, čini mi se čak suštinski i pro bono nivou. Posle se plaćao je se i neki prostor, te neke kancelarijice tu. Ali to je bio, da kažemo, prvi neki coworking space, verovatno neformalni tacni, to se to tako nije zvalo. I WeWork nije postojao odavno, mislim, još dugo vremena je prošlo dok WeWork nije nastao i ceo taj trend coworkinga. Gde su oni, i mi smo onda tu, iako smo bili, to je, mislim, važilo za završene studente, mi smo bili tipa druga, treća godina faksa. Tako da smo tu počeli da zujimo pomalo, da se krećemo tim nekim događajima, oni su nam dali onda i te neke računovodstva, savete za računovodstvo, pa su nam vodili i knjige u prvim danima, pa su nam angažali advokata da nam pomognu oko osnivanja firme. Svu tu neku, te neke tehnikali okolo su nam pomogli, što mi ne znamo, da ne napravimo neku grešku, ne trošimo vreme na to, da bi ti mogli se fokusiraš na proizvod i razvoj proizvoda i tako dalje. I to je bilo, mislim, to je još smo tad imali. Danas je to mnogo, čini mi se, rasprostranjenije, mnogo dostupnije, mnogo je veći stepen znanja i informisanosti, mnogo je lakše. Tako da smo mi tu, vrznajući se oko toga, dok sam još student bio, smo petljali, jurcali klijente i ganjali smo okolo po Srbiji neki grad koji bi to teo da kupi, jer je javna površina, pa je prirodno bilo da bi grad možda bio prvi klijent. I onda jurcali smo nešto Kragujevac, oni su to nešto hteli, pa je to razlačilo 100 godina. Čini mi se, i onda sticam okolnosti, potpuno nevezano za to što sam ja iz Obrenovca, jer ja već dugo godina sam u srednjoj išao u Beograd, pa onda faks u Beograd, ja samo prespavam u Obrenovcu. Javi nam se, ne znam kako smo, vi ste obi se već i nesećan, kako smo mi dospeli do predsednika opštine Obrenovac, tadašnjeg, i on kaže, ajde da hoćemo da uradimo to. I to je bila neka 2009. verovatno. I to je, od tad je proteklo mnogo vode, dok se to zaista nije desilo na kraju, ali se desilo, i tako je svet, po prvi put na svetu dobio Sony punjač za telefone, dali valjda 15. oktobra 2010.
I to je bila zaista velika vest. I mi smo, to je i dalje smo tad, rekoh, ni firmu nismo imali još uvek. Mislim, imali smo je mi suštinski, nismo imali pravno. Da. I tad je to malo dospelo po medijima, bilo je lepo, jer to je bilo zaista neobično za to vreme. I onda nam je to dalo neki taj mali boost, mali neki gas dodalo, da jurcamo dalje. I dalje mi nismo sigurni imali tu mesta za firmu, može li se živjeti od toga. Pa smo onda korak po korak, dobili smo neki grant, inovacioni fond je nastao, pa smo dobili neki grant tu, pa nam je to pomoglo da se još malo više strukturiramo, da je malo onda već i neko planiranje i biznis i reporting i tako dalje. Pa smo onda najveći verovatno push koji nam se desio, koji nam se sigurno onako malo još dao nam vetar u leđa, na preporuku nekog od tadašnjih mentora ili ljudi koji su nas podržavali, da li je to bila agencija za energetsku efikasnost, više se i ne sjećam tačno, kažu nam, bilo je neko veliko evropsko takmičenje u sustainability, u održivim tehnologijama, održivoj energiji. I to je bio onako panevropski poziv, dakle za sve firme, kompanije, univerzitete, kogod je mogao se prijavi, bila je samo tematika, je bila održivi razvoj, održive tehnologije, zelene tehnologije, dakle sve je to održivo. I mi dobijamo poziv i mi se prijavimo onako kao ajde, prijavili smo se svuda, pa ajde i tu da se prijavimo. Ispunjavamo mi tu prijavu i nekim čudom, ja ni dalje nije jasno kako, nama se jave iz Brisela, jer je to Evropska komisija, Evropska komisija vlada Evropske unije. I to je njihov direktorat za energetiku, odnosno pandam Nacionalnog ministarstva energetike. Oni su organizovali nedelja Sustainable Energy Week, ili Sustainability Week, više se nećem daži. I to svake godine održava u Briselu i to je ogroman događaj, i kao deo tog događaja ima veliko to takmičenje. I na to takmičenje učestvuju velike kompanije, uglavnom velike univerziteti, i mi smo se na to prijavili i nama javili da smo mi pobedili. Da smo mi osvojili prvo mesto u toj kategoriji našoj koja je bila smanjenje, ja čovječe kako moram da provjerim kako se to zvalo tačno, smanjenje potrošnje energije, nemam pojma. Mi tu pobedimo. I to je bilo stvarno nevjerojatno, mislim, jer mi smo bili šaka studenta iz Beograda u konkurenciji sa, ne znam, neće nas više detalja, ali tipa General Electric iz Britanije, Coca-Cola iz Francuske, ne znam ti šta. I mi tu osvojimo tu prvu nagradu i to nam da malo opet boosta, malo PR-a, malo ovoga onoga, ali sve to mi ne uspemo da pretočimo u neki realan biznes. Mi je posle toga napravili milione, nažalost nismo. Što zbog verovatno našeg možda neiskustva u tom momentu, jer smo bili mladi, ne znam, 21, 2 godine, više se nećem kao 3, ne, nećem se nikada začno bilo, 2011, 23. Tako da, ali svakako nam je dalo vetar u leđe da nastavimo da guramo. Tako da je tako mic po mic, korak po korak, usponi i padovi, i guraš, uglavnom dobijaš tapšanje po ramenu s jedne strane, uglavnom nemaš para s druge strane, pa gledaš da prebrodiš tako da prodaš da bi živeo. I tako smo gurali korak po korak, malo unapređivali proizvod od solarnog punjača koji je samo bio punjač, postao je i Wi-Fi hotspot, pa je posle toga postao i air quality stanica za merenje kvaliteta vazduha, meteorološka stanica, pa je posle toga postala i stanica za beskontaktno plaćanje, pa ljudi mogu u Engleskoj mogu da tapnu našu, u Londonu, ljudi mogu da tapnu našu klupu karticom, platnom karticom i da doniraju novac u humanitarne svrhe, itd., itd., itd. Tako da to se sve, mislim, dešava nekako paralelno, nije sad to nekako, ništa to, sve je to isprepletano i povezano, nije to tako jasno i uredno podeljeno. Rekao si, i mogu da zamislim prvo da vam je bio veliki boost, veliki podsticaj u svemu tome, ali da u tom trenutku uglavnom je to tapšanje po ramenu. Jest. I to ima ulogu, ali da. Da, lepo je kad imaš neko priznanje i sve, ali ali na kraju dana to se ne jede. Tako je, ovo što smo rekli, ultimativni test je da neko izvadi novac i da plati za taj projekt. Jeste, i trebalo nam je puno vremena i to da naučimo. E, to sam sad htio da te pitam, kako vi u tom trenutku, prvo zanima me koliko pod vi, kad kažem, koliko vas ima koji se u tom, recimo, trenutku bavite svim tim? Pa, 5-6. Okej.
Mi ste još uvek studenti. Da. I, ok, mogu da zamislim da, da lepo je dobijete nagradu i sve, ali i dalje to što smo rekli, ne stiže nikakav novac. Daleko je to, to nije, od toga se ne živi. Je li ima u tom trenutku možda neko kolebanje, da li to da se nastavi dalje ili ne? Kod svih vas? Pa definitivno, iz ekipe koja je tad bila u Briselu, jer to je i dalje bila, nisu to bili, ja mislim da čak i tad, to je bilo ubrzo posle Obrenovca, znači mi i dalje, da li je bila osnovna firma, možda je bila tek osnovna, možda još nije bilo, u tom periodu se to dešava. Ovaj, tako da to nisu bili čak ni zaposleni, to je više bio tim, ko muzički, ko band, nije ti to firma, to je grupa ljudi. Ovaj, ali, ja mislim da od tada te ekipe, ja mislim da nas 8-9 bilo, tad je ono, ajmo svi idemo, žurka. Aha. Ovaj, od tih ljudi, ja mislim da je trenutno u firmi dvoje ili troje, ako se dobro sećam. Mm-hmm. Ali opet to, jer sve to bilo onako nekako neformalno, jer nisu to bili zaposleni koji su zaposlili pa napustili firmu, pa ono, ne znam, nego to je bilo sve onako in and out, kao, bukvalno kao band. Mm-hmm. Mm-hmm. Ovaj, tako da mi smo se korporatizovali malo i ono, podigli te nivo, ja mislim, sa inovacionim fondom. Kada smo dobili, onda je Svetska banka, morali smo da ono, raportiramo Svetskoj banci za utrošene sredstva i tako dalje. I ovaj, tu smo već morali da se pozapošljavamo svi i da se onako već to malo korporatizuje. Koja je to godina kad dobijate ta sredstva? 2012. 13. Okay. Taj period, možda mašim sad, niti je to od suštinskog značaja. Ali... Dobro, dobro, ne. Samo me zanima, to sam teo uopšte, da se dotaknemo malo, aplicirali ste to inovacijni fond ovde naš, vi ste aplicirali za sredstva i dobili ste ta sredstva njih. I to na neki način vas podstiče i gura na neki način da vi morate sad to svemu ozbiljnije da priđete o tog boys benda. Tako je, da. Boys and girls. Uvek smo imali ovaj, od prvih dana mislim da smo imali uvek barem, sem te srednjoškolska ta ekipa, tu nažalost nije bilo devojčica, nije bilo okruženje, nije bilo devojčica, ali ovaj, je bila tehnička škola gde ovaj, imali smo dve devojke na 32 učenika. Ovaj, a posle već na faksu je već bilo šareno. Čak i u tom inženjerskom delu, a onda naročito kad smo počeli da to malo gledamo onda i business wise, onda u jednom momentu smo čak imali više žena nego muškaraca. Ovaj, to mislim da je fluidno, to se dešava, jer mi uvek se trudimo da nađemo najbolje ljude koje možemo, i kako, bez obzira. Kako vam izgleda to sad sve kad vi ono, ok, sad ovo više nije ono čisto igranje i zezanje, nego je sad ipak nešto ozbiljno, dobili smo neka sredstva i to, kako izgledaju ti ono počeci nekog ozbiljnog funkcionisanja, da kažemo, firme neke? Borba za klijente. Dobro. Mislim, ono, definisanje nekih uloga koje i dalje su fluidne, naravno vi kad ste mala firma, to ono već i vrapci bi trebalo znaju na grani, ti si šest uloga u jednoj. Devojka za sve. Svi su devojka za tako sve. Tako je. Najčešće dok ti nemaš, ne znam sad lupam, x ljudi, to x može biti ili 10 ili 50 ili 100, svi su pomalo devojka za sve, zato što moraš da ono, ideš sa Englezi i rekli nosiš šešir, pet šešira. Ovaj, onda već krećemo onako, mislim krećemo, ono mora da se isplaćaju plate, što znači svakog meseca mora imaš trošak, što znači svakog meseca mora da zaradiš, ili da prodaš, ili da ono, nađeš neki novi grant, ili mislim da se snalaziš, kako god bilo. Mi smo imali veliku, da kažemo, poteškoću, ozbiljnu, realnu poteškoću, da smo mi istrčali, vremenski gledano, mi smo istrčali pred rudu. To što smo mi pravili, to što se danas, da kažemo, ajde, kolokvijalno zove pametna klupa i danas ih ima dosta i svašta, to su ljudi su počeli to da prave, da li direktno kopirajući nas ili inspirisani ili šta god, ovaj, to je bilo tad preuranjeno. U smislu, tad je to bilo, mi smo sigurno istrčali pred rudu barem 5 godina, od 8 postojanja.
jer prosto nije tržište bilo spremno za to. Mm-hmm. Tako da je bila borba za preživljavanje. I to je, mislim, to nije neobično. Mm-hmm. Tajming je najopasniji faktor koji može da se ubije. Mm-hmm. Loš tajming može da uništi korporacije velike, mm-hmm. a kamoli malo. Da, tako. Evo, Nokia je nestala zato što je imala loš tajming, u mm-hmm. smislu da su oni izašli na pravo vreme sa pravim smartfonom, postojali bi danas. Tako da generalno tajming je jako, jako krucijalan faktor, a mi smo domašili bili. Imali smo sreću i izdržljivost i pitaj Boga šta još da preživimo, da se snalazimo, da sve to nešto krpimo i preživljavamo. Da bismo, recimo, mislim, ako bi mi ozbiljno gledali, nama su zadnje 3 godine su, na primer, krenulo je da malo normalnije ide, jer je tržište konačno počelo da sazreva, ono je daleko od zrelog, mm-hmm. ali je počelo da sazreva. Mm-hmm. Evo, mi smo danas prisutni u preko 20 zemalja, mm-hmm. I to se, čini mi se, da sad relativno brzo širi sve više. Mm-hmm. Naši proizvodi su sada mislim, iskusniji smo i bolji su i jeftiniji su i sve to ide u nekom dobrom pravcu. Mm-hmm. Sve je više ljudi o tome priča, sve je više budžeta i dalje je to jako rano. I dalje je to, mm-hmm. ja ponekad kažem, kad ono čovjek vidi koliko je teško, zaista teško je, mislim, baviti se biznisom bilo kojim, zaista je teško, jer tu ima 1000 nekih stvari koje morate da rešavate i da brinete, ali kada vi u jedan normalan biznis, o čemu mora da brine? Mora da brine o tome da ima dobre ljude, mora da brine o tome da ima dovoljno opticaja, tržišta u opticaju da ti možeš da zaradiš za plate, moraš da brineš o konkurenciji, moraš da brineš o potrebama potrošača koje se menjaju, ima tu brdo nekih stvari o kojima ti konstantno moraš da brineš. E sad, kada firma se bavi nečim što je potpuno novo, ti imaš i dalje sve to, a plus još imaš to kreiranje tržišta. Znači, nije samo otimanje definisanog tržišta, sad ti kažeš, mi sad hoćemo pravimo liftove, mm-hmm. I što to već tržiš, da to već postoji. Sad ti treba samo da napraviš lepši ili jeftiniji ili malo bolji lift. I ne treba ti nikom objašnjaš da mu treba lift. Yes. Lift ti treba. Ti samo treba budeš, iz ove perspektive, lako. Samo treba budeš malo bolje konkurencije. Ili lepši, ili šarmantniji, ili šta je da je. Jer to je tržište postoji. Mm-hmm. A kada tržište ne postoji, to je guranje kamena uz brda. Mm-hmm. Jer ti onda i dalje treba da budeš i lep, i jeftini, itd. I plus mora da objasniš ljudima to njima treba. No. Mislim, retko ko mali su ljudi koji su se probudili jednog jutra i rekli, znaš šta meni treba? Meni treba pametna glupa. Tako da smo imali, pored svog tog kompleksnosti i težine vođenja biznisa regularno u bilo kojoj industriji, mi smo imali još tu notu kreiranja tržišta, stvaranja tržišta, edukacije ljudi. To je jako mnogo trebao posao. Mm-hmm. I mi to još uvek radimo. Mi smo bili osuđeni da radimo prvih 5 godina, imali smo sreće da preživimo na tim nekim malim prihodima i malim platama i tako dalje. Međutim, zato već uzimam maha ozbiljno. Evo, mislim da ćemo ove godine ćemo prodati više uređaja nego što smo kumulativno prodali za svih, ja mislim, prethodnih 7. Mm-hmm. Čini mi se, vidjet ćemo do kraja godine, ali tako izgleda. Mm-hmm. Tako da to se zove sazrevanje tržišta. Mm-hmm. Ona se pre toga zvala preživljavanje. Da. Ali to opet sad, to je zaista teško, ali to, na primjer, ne znam, sad opet nikad, čovjek treba uvijek da gleda da gleda oko sebe i da bi gleda da li tu, da se ti ipak na neki način gledaš gde si. Uglavnom nisu tvoje muke najveće na svetu. Mm-hmm. Recimo Airbnb, koji je danas mega uspešna multimilijardarska korporacija, ja mislim da je vredna preko 40 milijardi i pitaj Boga koliko, oni su najveći provider smeštaja na svetu, već od svih hotela, mm-hmm. itd. Ja mislim, ako se sećam dobro njihove priče, oni su, čini mi se, jedno 5-6 godina tavorili, preživljavali sa nečim, mm-hmm. ničim, i svi investitori ih poodbijali, mm-hmm. i pričali im stavno, ma to nije još zrelo, nema tu ništa. I da bi onda, recimo u 7. godini to buknuli i otišlo, mm-hmm. u nebesa.
ovaj, jer je tajming bio loš, prosto kad se sazdravi. I sad oni su čak, može tu svašta se nauči, zato kažem internet je sjajan. To je fantastično, svašta čovjek može da nauči, samo koliko zanima. Ovaj, ti možeš sad lupom da odeš i da, da pročitaš priču o Airbnb-u i da vidiš, ovaj, iako je to tamo negde, neki principi su isti. Osta, i onda oni kažu, na primjer, jedan od razloga zašto oni, šta oni, kada oni analiziraju kako su oni uspjeli, jedan od razloga misle da je bio taj što oni su posle svjetske ekonomske krize take-off-ovali, odnosno ono, poleteli. I sad kada njihovi osnivači Airbnb-a kažu da oni misle da je to bilo zbog toga što ekonomska kriza je pukla, mnogo ljudi je ostalo bez posla, mnogo ljudi je ostalo sa manjim prihodima, ili bez posla potpuno, ili sa lošim poslovima, ili sa manjim platama. I onda su bili prinuđeni da gledaju ekstra dinar da zarade nego sa strane. I dok ranije bi bilo u fazonu šta će meni stranac u mojoj kući, u mojoj sobi, ovaj, ne padim na pamet, onda kada se ta nešto desilo, to je jedan od faktora, hiljada faktora je hiljada, ali jedan faktor je bio, nemam, treba mi, pa možda to i nije tako loša ideja. Tako da, ni to nije smak sveta. Mislim, naravno, ako 6 godina, ono, možda treba stvarno staviš prst na čelo i se zapitaš, možda zaista pogrešno. I to, ako je to tako, to treba raditi što pre. Ne poslije izgubljenih 6 godina, ali nekad je, eto, oni su mogli odustati u 6. godini i o sebi izdali potpuno drugačije. Nešto bi oni bili manje bogati, i što bi i investitori njih bili manje bogati, i što ne bi bila firma od 40 milijardi dolara, nego što biste vi i dalje kad idete negde plaćali hotel koji košta 150 evra noć, umjesto neke predivne kuće koja zrnda prazna, jer je to peti stan tim ljudima, koji ćete da kupite, koji ćete najmiti za 70 evra. Da. I na kraju dana vi dobijete, imate već izbor kao korisnik i to je sjajno. I to se vraćamo na koncept koji sam rekao, treba, mislim, i mi kao i većina ljudi pravi za da korisnici, da ljudi imaju korist od toga. Recimo, zanima me u tim, ajde, počecima firme i svega toga, šta su neke stvari koje si ti mora da menjaš kod sebe? To su teška pitanja. Nemam koncizan odgovor, mogu kroz neki narativ da probam to da nešto zaključujem. Nisam nikad sedeo da sabiram te stvari. Šta mora da se menja? Mora svašta da se menja. Mislim, bukvalno, ne bih sad, ja ne znam da li bi znam, sigurno ima, posle nekog malo dužeg razmišljanja, vjerojatno mogu da izvučem esenciju, da naravno destiluješ stvari, ali ono što je sigurno je, na primjer, ego mora da se ugasi, to je nešto što je ljudima često mnogo teško, ako si ti, vraćam se na naš mentalitet, mislim, nije ego srpska stvar, ego je ljudska stvar, a mi imamo još i mentalitet na to koji je malo čudan, mora se ugasi ego i da se odbije ideja ja sam najpametnija, ja se najbolje znam. Mislim, na kraju dana tržište će kazati. Ako si To je Steve Jobs jednom dobro rekao, kada je neko objašnjavao je nešto, mislim da je to bilo vreme kada je, sad ne ulazim da ne dajem ljude s detaljima, ali bio je veliki napad bio na Apple u to vreme, to je dakle bilo pre 2011. Pre, bio živ, jer je Apple je ukinuo Flash. To je za tehnologije, znaju šta to znači, to je neki platforma, neki program koji za prikaz sadržaja, mislim, potpuno nevažno za ljude. Sem što si imao rupe na sajtovima, jer je masa, pola interneta je bilo, ili 70% interneta je bilo na Flashu. I ti si, na primjer, na iPhoneu, kada odeš, ti rupa, ne vidiš, to su bili najčešće reklame. Ali ti imaš sajte i rupe, se tamo crno ne vidi se, ne možeš to čitati, jer Apple nije podržavao, jer su imali neke svoje inženjerske razloge, troši bateriju, što ti ja znam, nije efikasno, i oni su onda odluku to pogasi. Ogroman je bio navala, pritisak na Apple. I onda je Jobs fantastičnu stvar rekao, i to mislim da važi za ovaj, tu priču, pomenuo sam malo pre. On je rekao, ono kao, objašnjavao je on to, ali na kraju rekao, ljudi, to je jednostavno. Proizvod je jedan, bilo koji proizvod je jedan paket odluka. I nas, naši korisnici, plaćaju da mi te odluke donosimo. To je stvarno tačno, svaki proizvod, bez obzira da je to softver, ili hleb, ili telefon, ili automobil, ili ovaj mikrofon, svaki proizvod, ili čak advokatska usluga, nebitno, svaki proizvod je jedan samo paket odluka koje su neki ljudi doneli i upakovali u taj proizvod. I tržište vrlo jednostavno glasa, ili kupuje ili ne kupuje.
I to je on rekao, kada on rekao kao, ljudi, prvo mi smo ljudi, mi možemo pogrešiti, pod jedan, pod dva, mi smo doneli taj paket odluka, mi smo to izbacili na tržište i nema tu puno filozofije. Ljudi će reći, kupujem, ne kupujem. I vrlo jednostavno, nema tu puno filozofije. I stvarno je tako. Tako da, taj recimo pristup da se bude ono, open-minded, otvorena guma, jer onda zaista čovjek treba da sluša, da gleda šta se dešava i da bude otvoren na promjenu, na kritiku. Tržište je najsurovija kritika, nekad možda se predupredi. Ali da, tako da ego treba da se minimizuje koliko god moguće, da se sluša, jer na kraju dana je samo rezultat važan. Nije važno da li si bio u pravu, važno je da je rezultat dobar. Tako da ima, i druga stvar, znači, to mi je palo na pamet, da je, čini mi se boljka koju mi ljudi imaju i mi imamo, i zaista treba, to je neka stalna borba. To ne znači da treba da uvek odustaješ od svog mišljenja, ali taj balans pogoditi je prava stvar. S druge strane, konstantna otvorenost za učenje. Mislim, to deluje opet malo isprazno, ja i trudim se, izbegavam da trudim, ne koristim isprazne fraze, ali zaista je tako. Ti ne znaš sve, nikad nećeš znati sve i ti, brate, moraš da učiš. Sad, to možda nije ono konvencionalno učenje da te neko terao u školi da ti učiš nešto što te ekstremno ne zanima, pa ti i dobiješ neki loš animozitet prema učenju. Kada ti neko kaže, ajde uči, ne mogu, pustiti učenje, moraju. Mislim, to je mnogo loša posljedica škole. Što ti zamrzneš, zamrziš stvari, bez ikakvog razloga. Ali da, dakle, učenje u svakom smislu. Da li je to knjiga, da li je to razgovor, da li je to predavanje, da li je to slušanje kolega, da li je to razmišljanje, da li je nebitno. Jer jedino, mislim, jedino ono što opet ona kliše i citat, jedina konstantna stvar je promjena. Tako da ne bih znao sad šta sam morao menjati, morao sam svašta da menjam, zato sad ne mogu da izvukao sam ego, nešto sam... Mislim da si rekao da je jako važna stvar. Ali, jer to znam da je česta boljka, sad 1000 nekih stvari, ima još 1000. Ja se nadam da sam sada 30% onoga što će biti za 5 godina. I to je ljudima strašno kada kažu, kada ti kada ti, znaš, ti si sad, ti si bio 30% onoga, mislim, ja sam sad, nadam se, najbolji što mogu, ali bih voleo da to je, ovo sad, makoliko mislim da je možda super, da je to 30% onoga što će biti za 5 godina, a da je to za 5 godina, 30% onoga što će biti za još 5. Aha, okej, super si to rekao, mislim da je jako važna lekcija da ljudi shvate u principu. I generalno to, ja mislim da je tako, da i sam, ako govorimo sad o biznisu kao takvom, da taj biznis raste onoliko koliko ti rasteš i koliko si ti u stvari sposoban da upravljaš. Jeste, i da ne zaboravimo tajming, povlaka tržište. Naprimjer, Airbnb. Reci mi, dotakli smo se malo pre toga nezvanično, pre nego što smo počeli da snijamo. Vi ste nakon toga isto imali investiciju bugarskog fonda, je li tako? Da, prvi investitori su nam bili investicioni fond iz Bugarske. Okej. I tada smo ušli u tu drugu fazu, da kažemo da smo od te neke firme, regularne firme, ušli u taj, da kažemo, nismo mi postali start-up, ja izbjegam i reći start-up jer je i to više svojata svako i to su više cirkusa, ne znam što se tu dešava, ali smo ušli smo u taj, u to igralište, u taj sistem, u taj ekosistem investitora, start-upa, ovoga, onoga, i to je još jedna faza, čini mi se, to je još jedna, neko krene iz te faze, mi nismo, mi smo imali neobičan put sve vreme. Mi smo prvo bili firma koja je bila regularna firma, bez investitora, bez ičega itd. Pa smo onda ušli u tu priču naknadno. I onda tu i raportiranje investitorima, i investitorska prava, i... To se treba te pitan, kakva je promjena nastala u tom trenutku? Pošto dosta ovdje ljudi, ono što si rekao od toga da je i startup zloupotrebljen, pa se svašta pod njim podrazumeva, ovdje se dosta govori i o, ne znam, investicijama, o ulasku investitora u firmu, ali dosta ljudi u stvari ne shvata šta to sve znači. Pa, znaš kako, menja se, opet operativno se menja puno stvari, ali sad možemo pričati o tome dan i dan. Da, da. Malo ti se, ono što je prvo, esencija toga je povećava se odgovornost. Mislim, to jedan od najkrupnijih faktora je taj. Ti, ako osnuješ sam firmu, gde si ti jedini koji gubi i dobija, odgovornost je samo tvoja. Mislim, ti nosiš odgovornost samo za sebe.
Što je, mislim, i inače tačno, nije to neki sad veliki progres. Međutim, ako imaš 10 zaposlenih, ti imaš odgovornost za njih. Tako. Ako imaš investitore koji su ti dali pare, bilo svoje, bilo tuđe, svejedno, dali su ti pare, to je samo još veća odgovornost na tvojim leđima da budeš uspešan, da ispuniš očekivanja, da ovaj, nije, sad, jeste tu sad ima tu i kontrole i ovog i onoga, ali to su u principu, to je tehnikalija. Treba izabrati kvalitetnog partnera koliko je to moguće i u životu i u poslu. Ovaj, ali ono u suštini, kao najveća promjena je samo veća odgovornost, jer ti onda znaš, ranije si se ti, pod navodnicima, to što radiš, ta zajebancija koju radiš je tvoja koža u igri. E sad i drugi ljudi ulaze tu i odgovornost, stake. Odgovornost počinje već da bude i neko je te pare mogu da sebi kupi kuću, a on je tebi dao da uloži u tvoj biznis u nadi da će, tvoj, da će taj novac tebi da pomogne, da ti biznis poraste, da razviješ novi proizvod, da uđeš na novo tržište, da će vrednost biznisa da se poveća, da će promet da se poveća, da će sve to više da vredi, da bi ti mogao, da bi on sutra od toga što tebi dao imao više, zbog toga ti je dao. Jasno. Ovaj, to je drugo, bazičan koncept, nema tu puno filozofije. Ljudi umeju da često prekomplikuju stvari. I samo sa tamo odgovornost, tvoj ulog se povećava i ovaj, tvoje ono, ovaj, tako da, tako da ovaj, povećava se stepen odgovornosti. Što kako, zna... Izvini što te prekidam, kako se nosiš sa tim povećanim stepenom odgovornosti? Pa i to je korak po korak. Korak po korak, prvo imaš jednog zaposlenog, pa 3, pa 5, pa 15, pa 20, pa 500, pa 1000, pa 2000. Ovaj, verovatno nije dobro preskakati te korake, jer onda ste možda strovali te, ovaj, strovali te možda velike promjene i pritisak, ali korak po korak kada je, to je izvodljivo je to. Ovaj, mislim, ako si ti ozbiljan u svojoj nameri i ako ti radiš najbolje što možeš, ali stvarno najbolje što možeš, onda tebi je savest mirna. Ima jedna, ima jedan, volim filmove i onda ima često svašta pametno možete čuje. I ima jedan imam dosta nekih omiljenih filmova koji su mi onako vredni bili i dragi ili sam učio nešto i tako dalje. I ima jedna fantastična u filmu 13 dana, 13 days. Ima ga sad na Netflixu, nešto se pojavio skoro, pa mi ga izbacio, očigodno znam da ga volim. Ovaj, Kevin Costner, 90. godine, ovaj, kubanska raketna kriza. Dakle, ono, film je, najviše volim filmove po istinitim događajima. Jer što život ume da napiše drame, to ne ume ni najbolji pisac. Ovaj, i taj film prati radnju kubanske raketne krize, dakle ono 61. 2. 3. kada je Kennedy i Hruščov, kada je malo falilo da se nuklearkama ovaj, izrokaju i da ode svet u dovraga. Ovaj, ima jedna, sad, film je fantastičan i velika preporuka i je fantastičan, da je fikcija, da je izmišljotina bi fantastičan, a što nije, onda se zapitaš stvarno šta je vrlo, tako da je film je velika preporuka. I sad ima mnogo sam, ima tu stvari da se nauči lekcija, može se izvuče iz tog filma, ovaj, i ima jedna, na primjer, koja važi za, možda važi za ovo, i sad to pokupiš, kad te to muči, onda ti na naj, različitijim mestima, neočekivanim, pokupiš neke odgovore. Ovaj, pošto sve je pipavo i ono, velike organizacije, Kennedy pokušava da menadžuje situaciju kao predsednik, ali to ogroman sistem, dovoljno je jedan čovjek u lancu dole neki da nešto zapuca i da ode sve da se pokrene mašinerija, da sve ode u dovraga, iako to nije namera. Tako da je vrlo poučan film na 1000 strana. I sad on zamoli svoje neke pomoćnike da ono, da mikromenadžuju sve živo, da ne bi nešto otišlo jer je ono vrlo napeta situacija. Kevin Costner, koji je kao specijalni savjetnik predsjednika, dobije zadatak da u tim nekim špijunskim misijama, što su oni su išli da špiniraju Kubu, ovaj, da vide dokle je došlo s razvojem, da li su nuklearke postale operativne, da li su pretnje po Ameriku ili su još uvijek grade. I sad se, ono, dani su u pitanju. Mislim, cijela kriza je trajala 13 dana, da se zove 13 dana. Ovaj, i on zaduži tog svog pomoćnika da sve pilote, jer generali su bili raspoloženi za rat, i znala, mislim, oni hoće uvek idu u okršaj, a ovi Kennedy i ova politička ekipa je bilo fazonu, daj da sprečemo rat u svaku cenu ako možemo. I onda je ovaj, on naredio da, ovaj, da njegov savjetnik zove svakog pilota po nosob koji ide u misiju i da ga ono, da ga ono moli da ako dođe do pucanja, ne daj Bože, da to ne prijavi ovim svojim nadređenima jer će odmah da krenu po službenoj dužnosti u rat, nego da to proba da, ono, da javi njemu i da ono, ovaj,
I on tako zove ih, sad tu svašta se nešto dešava, te zove zapucaju, pa ovaj ispoštuje to, pa ne znam, neki vrapci, ovaj, naleteli na vrapce, ono, rupe, letak ovakve u ovome, i kao i ovi kad su sleteli, ga pitaju kao, šta je to? A njih dvojica bilo, ovaj, jedan je ovaj glavni je dobio, dva pilota su bila glavni je dobio instrukciju od, od predsednika direktno, kao fazonu tebra, nisi pucao, na, nije na tebe nije pucao, razumeš? I ovaj, i ovaj kao, i sad izlaze njih dvojica, preživeli su, nije pao avion, ali su pucali na njih. I sleću njih dvojica, mali off topic, ovaj, sleću njih dvojica, i sad ovaj drugi uzbuđen, ovaj što ne zna, ne zna da nalog je predsednika da ćute, ovaj, on uzbuđen izlazi iz aviona, jer preživeli su, i izlazi ovaj, i kao čoveče, kao, i ovaj, i sad ovi iz posada, pita kao, šta je to, jesu to pucali na vas? I ovaj kao, ne, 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 to su bili vrapci. I ovaj kao, ovaj ga drugi pilot gleda, i kao, kao, gospodine, jesu bili 9mm ili 12mm vrapci? Elem, sad odlutao sam, ali je zanimljiva scena, ovaj, zoveo nekog pilota koji na kraju dana je poginuo, i to je jedina žrtva cele, spoilovah film, ali svejedno, lekcija je bila odlična. Ovaj, zove ga i kaže mu kao neki avion koji leti na, ne znam, neki specijalni špijunski avion koji leti na 10 km. Mm-hmm. I ovaj zove i ono, tipičnu priču, znaš šta, ne, na tebe nije pucano, ako nešto je napako, ono, sve ništa, ono, nemoj. I ovaj kao, i ovaj mu kaže, znate šta, kao jeste spremni, kao sve ono tu u redu, kao znaš šta, kao gospodine, kao kada letite na 10.000 metara, ili na neka silna visina, na stratosferi skoro, svašta može krenuti napako. Znači, nikad niste bezbedni. Bukvalno svašta može krenuti napako. I vi nema šanse da budete sigurni u uspeh. I kaže, jedino, kao ono, jedino što vi možete, da imate poverenja u svoj tim, da su oni radili sve što su mogli, da su oni prekontrolisali sve što su mogli, mm-hmm. ovaj, i u sebe da radite najbolje što možete. I ovaj, iako su šanse, uvek su šanse da pogineš ogromne gore, jer svašta može, jer si mnogo si visoko i svašta može krenuti napako, mm-hmm. uvek, svaki put, svake sekunde, bez obzira što ti sve radi kako treba. Mm-hmm. I kažeš, bukvalno ti si ono manje više se na milost i nemilost, ono, Boga, mm-hmm. gore kad si. I on kaže, kao ono, kao jedini mir koji te možeš da imaš, gore kad si, ono, radim što tome je, ako si ti dobar čovjek i radi sve što je do tebe, i ako veruješ u svoju posadu, i ako su oni uradili sve što mogu, mm-hmm. to je sve što možeš da tražiš. Mm-hmm. I to je fantastična paralela i sa vođenjem firme. Mm-hmm. Kao da voziš avion na 100 km, svašta može da krene napako, i ono, ti se snosiš sa stresom, vjerojatno na način, ako mm-hmm. ti znaš da daješ svoj maksimum, i ako znaš da ljudi oko tebe daju svoj maksimum, mm-hmm. onda se vjerojatno tako trpiš taj stres. Kako izgleda taj neki proces donošenja odluka? Pritisak se svakako i povećavao godinama, ali okej, okay, ono što smo i malo pre rekli, rasteš i ti sa kompanijom, sa sistemom i sve, ali zanima me kako danas, recimo, izgleda taj proces, je li to možda više analitički, je li ima intuicija nekog udela u svemu tome? Ima svega, to još, ima svega. Ima, baš je od svega. Mi ovaj, nismo još uvek, da kažemo to nešto, zakucali neka stroga pravila. Mm-hmm. Ovaj, trudimo se da uvek donesemo najbolju odluku što možemo. Ne pogodimo uvek, što je normalno, to ko je radi, taj greši. Ovaj, i gledamo da uzmemo sve u obzir. Gledamo da uzmemo, nismo strogo analytically driven kompanija, mm-hmm. ono, da samo, to je čak možda i dobro, mi, mm-hmm. ali još nekako nismo, čini se možda na tom stupnju razvoja. Ovaj, ali ja uvek mislim da ono, ipak treba imati taj neki ovaj, ljudski faktor, tako da, ovaj, mm-hmm. Meni se čini, bar moje mišljenje, ne mogu da tvrdim, da je ovaj, verovatno najbolje ta neka kombinacija. Mm-hmm. Ajde da vidimo šta, ovaj, ajde da vidimo šta podaci kažu, šta kaže stvarno istraživanje, ovaj, ali ajde i to da se ipak, ono, kroz neku prizmu tima, ljudi i intuicije na kraju mm-hmm. dana. Jer čini mi se da se najveće neke iskoraci su se dešavali na intuiciju, mm-hmm. a ne na istraživanje tržišta. Zato opet ima 1000 mm-hmm. konvencionalnih mudrosti, ali ovaj, svakako sigurno ja više, ja osnovno, ovaj, znači ima i razvora, zdravog razuma, podataka i pomalo intuicije. Mm-hmm. Vi ste nakon te prve investicije imali još jednu investiciju nakon toga, CrowdCube je bio tu, jel tako? Ovaj, nekako je London bio i dalje, ako ja dobro razumem, najviše ste vezani ovaj, za taj deo.
Kako je uopšte došlo do toga da izađete na to tržište? Pa, spontano i nuždom, u isto vreme. Mi smo shvatili vrlo brzo da nama, da je naša priroda posla je takva da nama jedna zemlja nije dovoljno velika. Vi ako prodajete hleb, vi možete biti velika firma i u jednoj zemlji, jer se hleb jede svaki dan i to je dovoljno veliko. Ako vi prodajete pametne klupe, i to još pre 5 godina, svakako nije dovoljno. Tako da, i to je okej. Okay. I da je Airbnb, opet da se sad ne uvodim previše različitih, da je Airbnb rekao mi ćemo samo u San Francisco da služimo stanove, ne bi bilo dovoljno. Ali pošto služi ceo svet, to je super. Tako da, neki biznisi su takvi po prirodi stvari da su lokalni, neki su po prirodi stvari globalni i neki su po prirodi stvari regionalni. Tako da sve je to u redu, nema tu pravo, nema tu ispravno i pogrešno, sve je stvar od slučaja do slučaja. Mi smo sticam okolnosti bili što po prirodi, što priluđeni da idemo vani, jer nam Srbija nije bila dovoljna. Tako da smo mi od početka gledali vani. I sad naravno to je mnogo teško, to je mnogo skupo, to je mnogo nepoznanica, to je još jedan nivo kompleksnosti na sve ono što inače imaš. Jer i na sopstvenom tržištu biti uspešan je teško, a na internacionalnom tržištu je tek teško. Tako da, bili smo svesni da moramo da idemo vani, u isto vreme nismo znali gde vani. Pa smo nešto pokušavali u Ameriku, pa smo onda sticam, ta engleska se slučajno pojavila. Sad govorimo gde nam je bila najveća baza interesovanja. Mi smo svakako prodavali i dalje prodajemo odakle god dođe poručbeni iz Australije, evo sad šaljemo 10 lupa za Australiju, sutra. Ali opet znači, gde ti sediš i gde ti praviš mrežu ljudi, investitora, ovog onoga. I mi smo izabrali stice spontano. Zato sam rekao malo nužno, malo spontano. Spontano je London upao u priču, jer se desilo u tim nekim, pre tačno 4 godine, otprilike kada i ono, ja rekao 3 godine smo mi u ozbiljnom biznisu. Jer pre 4 godine je bio taj prvi, taj da kažemo, startup program za pametne gradove, za kompanije koje se bave pametnim tehnologijama za pametne gradove. Bilo da je to nešto vezano za gradilišta, vezano za klimatizaciju, vezano za urbanu infrastrukturu, gde smo mi i tako dalje, tako dalje. I onda smo dobili poziv, jer to je malo, mislim da su oni pokupili iz celog sveta, su zvali firme i bilo ih i 30 na kraju. I to iz svih najrazličitih stvari, od onog liftova do ne znam, do nas. Tako da, i mi smo odlučili kao, hajde, ovo je svakako ono kao i ovo je ovaj prvi, ajde da vidimo šta se tu dešava. I zbog toga odem u London. Čak ja pre toga nisam ni kročio nogom u London nikad u životu. Bio sam u Americi više puta, nekako Amerika mi je bila priroda, logična nekako. Amerika je zemlja preduzetništva, zemlja velikih biznisa, velikih firmi, svega velikog. Za biznis naročito. I onda smo mi pokušavali tamo, ali čak i to neki kratak period koji smo uspevali. Podobijali smo neke jako velike nagrade, čak i u Americi, ali to opet, kao što rekao smo, to nije dovoljno. To je potreban uslov za uspeh, ali nedovoljan. Da, ozbiljno nedovoljan. Ne škodi, pomaže, ali ni blizu nije dovoljan. Ali nismo uspeli mi to, niti smo imali para i resursa da se pozabavimo, da zaposlimo lokalne ljude, da budemo tamo prisutni, da izlažemo, to košta. A mi iz Srbije finansiramo ekspanziju u Americi, ti ne možeš iz Amerike finansiraš ekspanziju u Americi, kao ni Srbije. I onda taj London iskočio slučajno i mi smo zgrabili na tu šancu, kao što smo do sad, pre toga se trudili da zgrabimo šancu koju imamo. I odemo na 3 meseca, to je program, tromesečni program, tipično, opet sad danas je već to više ono, standardno, 3 meseca, 2 meseca program, oni ti dovedu neke mentore, dovedu ti neke predavanja, neke ti klijente kao dovedu potencijalne, pa ti tu pričaš, pa nudiš, pa naučiš nešto, pa šta ti ja znam. I mi smo ono, to je imalo iz ove perspektive, što kaže opet, da opet Jobs je imao još jednu pametnu izreku u nekom govoru, je rekao, nikad ne možeš da povežeš tačke, odnosno te neke događaje, nikad ne možeš da povežeš tačke gledajući unapred. Ali gledajući unazad, onda ti bude kristalno jasno, tačno, šta je u kom momentu sledilo, iz čega i bilo značajno zbog čega. Tako da ne da se opterećuješ puno, ako čak i ne možeš da povataš sve unapred što se dešava. I onda recimo iz ove sad perspektive gledajući, to je bilo zaista važno.
ovaj, zbog dve stvari. Prvo, to nam je, ovaj, upali smo u to neku, da kažemo, tržište koje je stvarno bilo gladnije za ovo što mi radimo i malo veće razumijanje za ovo što mi radimo, a bogatije i uglednije, jer sve to što se dešava u Londonu, posle svi kopiraju, ono što se dešava u Brenovcu, niko ne kopira, nažalost, iako je bilo dobro. Iako smo mi u toj smešnoj situaciji da mi smo 5 godina, 6 godina nakon Brenovca postavili klub u Londonu i to je bila velika vest. Tako da, ovaj, tako da, i to u Londonu, ne, u Srbiji, da, što je srpska hima postoja, u Srbiji već bilo kao, pff, opet ovi s ovim svojim glupama, ovaj, a u Londonu bilo val. Da. Ovaj, tako da, tako da, ovaj, srećom, ono, jer logika i pamet je demokratski raspoređena. Ovaj, pare nisu, znanje nije, mentorska kultura nije, ali barem ta neka, ono, pamet i znanje i ta neki trud, vredan rad, toga može biti gde god hoćeš. Ovaj, tako da, iz ove perspektive, sad kad gledamo nazad, taj London je bio značajan, prvo što nam je otvorio malo biznis šansu, da malo, ovaj, dao nam je taj neki više malo posla, malo da možemo više da prodamo po malo boljim cenama, a ono što je isto ekstremno važno, mi smo u London otišli sa strawberry drvetom, kao našim tadašnjim jedinim proizvodom, koji je prelep i prelep i uređaj, izgleda kao drvo, ima veliki prostornih panela, ali ovaj, on je nama drag, ali to je jako težak proizvod za prodaju, jer je jako skup, jako je veliki, transport je jako logistički zahtevan, skup i tako dalje. Evo sad su nam ovi iz Australije tražili, pored tih 10 klupa i drvo, i mi smo rekli, stvarno ne možemo da radimo to. To će da bude toliko veliko mučenje i skupo i vama i nama i maltretiranje. Kupite mi ovih 10 malih klupa, sve spakujemo u kontejner i piči, nego, ovaj, tako da je to počelo, dolazili smo toga da odbijamo klijente, da, u nekim segmentima, naravno. Jer bi bila skuplja dara nego mera. Napatili bi se više za premalo, a ono da dobijemo odatle. Iako su ljudi stvarno teli, još uvijek od me, još uvijek, ja mislim da nisu prihvatili, ne znam. Ovaj, i onda smo mi, i onda smo otišli tamo, i onda su nam tamo, i tamo su bili, ono, opet, bili na ono, što se kaže, ivici, onog, ono, najde nije baš propasti, nego u fazonu, ljudi su bili, taj bilo je, mi smo pokušali, ima nudili. Ljudi kao, ljudi upravo, ne. I, ovaj, i sad pričaju oni zašto, ali ti mora da slušaš kad ti neko priča. I skontamo mi na kraju da ovaj, jedan od razloga je bio ovaj, taj što je preveliko drvo. Zauzima 10 kvadrata, 10 kvadrata u Londonu košta puno. Niko neće zauzmati 10 kvadrata za tako nešto. I plus treba ti temelj, treba se kopa, oni ne mogu da kopaju jer im ispod garaža. Tako da ono kao, i onda smo mi shvatili, ok, ovi ljudi, ma koliko naš proizvod bio najbolji i najljepši na svetu, ljudi neće ga kupe jer im barem iz nekih razloga ne odgovara. Možda neće i posle, ali zbog ovoga sigurno ne mogu i doći. I mi tu presečemo i u roku od 2 dana, 3, uvatimo i minimiziramo sve ono, zadužimo naš tim, ovaj, inženjersko, dizajnerski, da ovaj, koji je bio da tim, 2-3 čoveka u to vreme, da ovaj, od petka do ponedjeljka, kada je bila finalna prezentacija, i da smo otišli sa onim što smo imali, rekli bi ljudi, ne doviđenja, i sve bi drugačije izgledalo. I mi u zadnjem momentu, mi kažemo, od đavo odno šalu, menjaj ovo, inače ništa od ovoga, ovaj, i mi izađemo sa preko, naš dizajner preko noći od petka do ponedjeljka nacrtao ovu klupu koju si vidio ispred firme, koja danas i dalje je verovatno najlepša klupa ili najatraktivniji izgleda. Ovaj, sad će neke druge će klupe biti više prodavanije zbog cene i tako dalje, ali ona i dalje onako signature klupa, ona prava kao. Ovaj, i mi smo dobili samo sliku. Sad ono za nekog ko se ne bavi razvojem proizvoda, to ljudi misle da je gotov proizvod, to je, pa mislim, ne znam, 1% proizvoda. Ja mogu da naslikam svemirski brod, mogu da nacrtam svemirski brod, ali on neće stignan na Mars. Tako da, samo da damo razmeru koja je to količina. I mi s tom slikom odemo, jer smo samo to mogli da napravimo za 3 dana, da se razumemo. Mi s tom slikom odemo tamo kod tih, ono, direktora te velike firme koje, to je velika real estate kompanija, velika građevinsko, ova, da kažem, kako se to kaže property kompanija kod nas? Pa za nekretnine. Tako je, kompanija za nekretnine koja je vlasnik velikog broja zgrada koji iznajmljuje bankama, firmama i tako dalje. Vrlo elitno, vrlo onako skupa, vrlo bogata firma. Ovaj, preko nekoliko, malo, ne znam, 5-6 milijardi vredi. I odom i kod njihovih direktora, to su ono, zmajevi još daje, ono, oni potpisuju po 100 miliona dnevne ugovore.
Ovaj, i mi smo, ne bi mi nikad mogli dođemo tih ljudi da nije bilo tog programa gde su oni rekli ajme da vidimo šta se dešava u tom Smart City-u, pa su prikupili 30 firmi da vidi šta se dešava. Mm-hmm. I, ovaj, i mi odemo i odemo sa slikom. Samo slika. Ovaj, i mi kao, evo, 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 mali je, ne treba temelj, bit će jeftiniji, itd. Imat će manje snage, ali će raditi, mm-hmm. Svajan njegov pacetu malo će da radi, neće moći 16 ljudi puni, moće 4 čovjeka puni, bože moj, ovaj, tako dalje, i oni prihvate. I kažu, važi, hoćemo, može, ali mora, to je bio recimo neki kasni jun 2015. I, ovaj, i mi, ovaj, i mi kao, ali kao morate nam deliverate to do 1. septembra. Mislim, proizvod, kad se pravi čaša, to se ne pravi za 3 meseca, kamoli hardverski, tehnološki proizvod koji je uzgred još mora da bude napolju, ne sme da je, znači ne smemo kiša, ništa, ne smemo vetra, ništa, ne smemo vandalizam, ništa, ne sme nikog da povredi, ne sme niko da se ogrebe, ne sme da padne, da se razbije, i treba stoji tu 10 godina, i mislim, te stvari se ne prave za 2 meseca. Ovaj, a mi smo došli da. I ništa, jebi ga, ono, ili što kaže, ili se uhvati u koštac, ili idi kući. Mm-hmm. Ovaj, i mi kao jebi ga, nemaš drugu šansu, uvati, zavrni rukave, judri. I, ovaj, i sad mi ne krenemo mi sad ono, sliku pretvoriti u proizvod je veliki posao. Ovaj, jer ti moraš da razviješ uređaj, moraš da napraviš tehničku dokumentaciju, moraš da vidiš koji li može da se koji, koji materijal da koristiš, šta može da se izvede, šta ne može da se izvede, šta može da po kojoj ceni, ti možeš da se uklopiš u cenu, ko to može da napravi, da li taj lik ima dobar kvalitet, da li to će, kada ti to sve onda i nacrtaš, tehnički razradiš šta kako, debljine materijala, da može da prođe, da može baterija stane, može da prođe kabel, da može da se pristupi, da može da se menja kad se popravi, da ovaj, mislim tu ima milion, rekoh to je gomila odluka koje ti jasno. Ovaj, pa onda promeni, pa ne, vizualno da se ne promeni previše, pa onda hoće li to da stoji ako duva vetar, ako se okače 3 čoveka gore, hoće li to da se prevrne, pa menja i zadebljava i stanju i farba i skida i sve to mi uspemo da izbacimo, naravno uz veliki stres ovaj, i veliki ovaj, pritisak, tim je stvarno ono, tu ono, zapeo, svi smo se ono, razvalili i mi smo, mislim, probili smo rok, imali smo 3 mjeseca fore, ja mislim sam za 3 mjeseca i 15 dana. Poslali klupe u Englesku i jedno ih, dok sam udrao dan danas, te 4 klupe tamo rade. Niti su pale, niti su se raspale, niti su se pokvarile. Mislim, to je prototip. Obitvi prototip se ne nikad, mislim, prototip je test. Da, mi smo bili u situaciji, nema vremena za test, idemo sa tim improvizacije. Ovaj, i hvala Bogu, to je super prošlo. Ovaj, i onda smo na kontu toga. Ovo, to je zaista super izgledalo i bila je velika vest i to su veliki klijenti i onda smo mi dobili tu veliki, da kažemo, mi smo izgubili, mi smo, ja mislim, nismo zaradili ništa, to smo čak izgubili pare, ali smo dobili veliku referencu. I onda smo s tim papirom, ajmo, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, po Londonu, po ovaj, celoj Britaniji, pa onda drugi ljudi vide, pa korak po korak, korak po korak. Da dođemo do toga da smo danas u, ovaj, sa još novim proizvodima, sad imamo još bolje proizvode, još jeftinije proizvode, još na pametnije proizvode, ovaj, i sad radimo na novim proizvodima i tako dalje. I mislim, borba je stalna, ovaj, zabavna je. Mislim, stvarno, ovaj, lepo je, ovaj, čovjek često, ono, nije, barem ja, i čini mi se, ni ne stigneš da se okreneš iza sebe da vidiš šta si sve uradio, jer uvek imaš neke goruće probleme. Svakog mjeseca treba isplatiti platu, treba zadržati ljude, motivisati ljude, dovesti dobre ljude nove, treba konkurenciju nadigrati, treba, mislim, svašta treba. Tako da, ovaj, ne znam, dokle god radiš nešto što mi, naši uređaji su ono, ekološki, lepi, dizajnirani, osmišljeni, napravljeni da služe ljudima, da ljudima malo pomognu. Mi ne lečimo rak, mi pomažemo ljudima da imaju pristup telefonu i energiji i kvalitetu vazduha da mere i tako. Mislim, to su neke elementarne stvari, ali to je okej. Okay. Tako ne. Tako da. Zanima me sad, obzirom da si spominjao koliko je važan trud celog tima bio kad ste sve to trebali da uradite za tih 3,5 meseca i generalno za samo funkcionisanje biznisa, šta su bile neke stvari koje si ti gledao kad si odlučivao za neke nove ljude koji su trebali da vam se pridruže? Šta je bilo to što si gledao i smatrao važnim da doneseš odluku da neko postane deo tima ili ne? Pa mi smo uvek gledali, ono nama je, mislim, imaš tri stvari. Ako je mene iskustvo što sam do sad naučio, nadam se da ću opet za 2 godine biti
bar malo mudriji još. Ovaj, tri stvari su trenutno po meni čini mi se najvažnije. Prvo, mi smo mali tim još uvijek. Kad imaš veliki sistem, to su druga pravila. Mm-hmm. Kad si mali tim, ti si skoro kao porodica. Mm-hmm. To je ti znaš sve ljude. Mm-hmm. I jako je važno da taj čovjek bude dobar čovjek. Mm-hmm. Mislim, i ono što je, na primjer, sam jako ponosan, svi ljudi koji su trenutno u firmi, koji su nekad bili u firmi, to su sve ljudi koji su dobri ljudi, prvo i osnovno. Mm-hmm. Znači, dobri su ljudi kao ljudskost, kao čovjek, mm-hmm. kao... Ovaj, dakle, to nam je bilo uvek na prvom mjestu, što je možda malo kontraintuitivno obzirom da pričamo o poslu, ne o drugarima, ovaj, jer ipak firma je firma i na firmi treba da se radi, ali smo htjeli da budemo okruženi ljudima s kojima ti se ne moraš družiti, ali su dovoljno dobri da znaš da nema tu nekih loših ljudi i tako dalje. To je jedna stvar, ovaj, i to gledamo prvo. Drugo, gledamo stručnost, da li ti znaš taj posao koji treba da radiš i to je jako važno. Čak možda, ne bih čak rekao, možda nije ni taj prioritet. I reći ću pa ću onda i poređati po prioritetu. Trenutno, kako mi vrednujemo ljude. Ovo, prvo, dakle, kakav si čovjek. Drugo, ovaj, stručno si na trećem mjestu. Drugo, spremnost za učenje. Mnogo je bitnije da li si ti spreman da učiš i da se trudiš i da radiš, nego da li si stručan. Ti možeš dobiti čovjeka koji je jako stručan, ali u fazonu ja sam već stručnjak, ja više da učim neću. Uh-huh. Nije ni to loše. Naročito to ima ulogu u velikom sistemu. Da ti treba da imaš tačno definisano, prijatelj, ovo je tvoje i ovdje mora da razbijaš i ništa te drugo ti ne treba da radiš. Treba, mislim, i tad je pitanje da li ti opet treba čovjek koji je samo slučan. Mnogo je važnije čovjek koji želi, koji je gladan znanja, gladan truda, gladan napretka, gladan učenja. I čak je bolje zaposliti čovjeka koji možda manje zna, ali je rad da sa tog svog nivoa od 15 ode na 70, nego zaposli nekoga koja je 50 i ostaće na 50. Mm-hmm. Mm-hmm. Kako se procenjuje, to je potpuno druga stvar i to ja još uvijek učim. Mm-hmm. Ovaj, i onda treća stvar je stručnost. Mm-hmm. Dakle, da još budeš i stručan za to. Tako da ovaj, to su recimo tri stvari koje gledamo ovaj, i u tom nekom prioritetu. Dakle, mm-hmm. da li si dobar čovjek, jer to je važno. U velikim sistemima ti kad imaš 10.000 ljudi već ne možeš da se... Mislim, ti onda dovodiš ljude da rade tačno to definisano i to je već malo drugačije. I ta treba, ali u manim sistemima je to ekstremno važno. Uh-huh. Jedan pogrešan čovjek može ti napraviti veliki problem. Uh-huh. Jer ti kad imaš 5 ljudi, tebi je jedan čovjek 20% radne snage. Uh-huh. 20% tima. Uh-huh. To je kao u firmi od 100.000 ljudi, 20.000 ljudi. A 20.000 ljudi da ne valja u nekoj firmi, ta firma bi mnogo loše prošla. Tako da to su, čini mi se, tri glavne vrednosti. Okay. Dotakao sam se na početku da smo u naučno-tehnološkom parku ovdje, pa bih htio samo eto kratko da se dotakneš i kako izgleda ovaj, vaš boravak ovdje, čisto ne nužno kroz vaš lični primjer, nego malo da približimo, eto kažem, mislim da veliki broj ljudi u Srbiji i ne zna za naučno-tehnološki park i da nisu ni bili ovdje i sve, a ono, potrudit ćemo se malo eto kroz neke kadrove da im prikažemo sve ovo, ali čisto kako izgleda vaša saradnja sa njima, šta naučno-tehnološki park sve vama nudi ovdje, što je vama važno? Pa naučno-tehnološki park je zapravo, čini mi se, mi to gledamo kao bukvalno nastavak, kontinuitet od tog poslovno-tehnološkog inkubatora. Mm-hmm. I sad mi smo naravno prerasli te neke male početne korake, mm-hmm. te neke male kancelarije i tako dalje i tako dalje. Ali, ali i dalje, od ovih 5 zgrada ovdje, jedna je i dalje inkubator. Mm-hmm. Gdje ti kad ono, imaš malu, s malim kancelarijama, pa onda imaš veću, pa veću. Mm-hmm. Mislim, kako se živi tim, jasne, tako i ti napreduješ. Ja mislim da je ono što sam malo prepominjao, uloga je, ja mislim, i dalje u tom sektoru bitna. To kad si baš mali, tad ti treba najviše pažnje. Kao i beba kad se rodi, umrla mm-hmm. bi samo na sebi odmah. Mm-hmm. Treba najviše pažnje. Mm-hmm. Kad si veliki čovjek, ne treba ti baš toliko pažnje. Tako da ovaj, ceo taj, da kažemo, paket usluga tih tehničkih operativnih su važne. I to ja mislim da se i dalje, mislim da se i dalje daje i da je to super. Tako to je jako lepa stvar. S druge strane, oni su, mislim da kad bi opet da destilujemo, da je ono, u pogledu esenciju u naučno-tehnološki park, mislim da se prvo, mislim da se pravi još park u zemlji, što je super. Naučno-tehnološki park je u principu, ima tu komponentu tog inkubatora i to je super, ali na kraju dana je poslovni prostor, ali i poslovni prostor u kome je koncept da mogu da ulaze samo tehnološke kompanije,
koje su nalik jedne drugima, da bi ti mogao sa komšijama koji su ti preko puta, sprati iznad zadnje, po zgrada, pored i tako dalje, jer to ako su sve tehnološki, onda tu se znanje se akumulira, ideje se akumuliraju, razmenjuju, firma neka koja nešto radi, a tebi treba neki savjet, neko znanje, možda je baš preko puta, možda na tu hodniku čuješ nekoga kako priča nešto, možda taj efekat zajednice. I to je važno, to je zaista važno. I zbog toga ja mislim da bi ti, i to je dobro, i onda oni selektuju, dakle nije kao običan poslovni prostor, da kogod hoće može da dođe da iznajmi. Ovde je akcenat, dakle ovo mu dođe banalizovano, ako izuzmemo taj inkubacioni period za baš male firme, za velike firme je benefit da je upravo to. Dakle, da ti budeš u zajednici sličnih ljudi koji onda možeš u tom nekom simbiozi zajedno, u tom zbiru može da se dobije još više ideja, još više pomoći, znanja, brzine, razmene. Jedan deo, evo da posvetimo, dosta mladih ljudi nas prati koji su ili tu negde pod mladih, uvek mislim na mladi preduzetničkim stažom, koji su tu negde ili da pokrenu neke svoje firme, ili su ih možda pokrenuli. Pa me zanima sad iz ove neke perspektive koju ti imaš nakon 8 godina zvanično, da tako kažemo, bavljenja preduzetništvom, šta su neki savjeti koje bi im dao? Pa ja mislim da opet sad koji onaj film što sam ja malo prepominjao, kad izvučeš esenciju svega, čini mi smo možda već pokrili esenciju u ovom našem dosadašnjem razgovoru. Dve su stvari, recimo, ima i milijon stvari koje su bitne, ali dve su možda u ovom momentu mi padaju na pamet. Prva je, moraš da rešavaš problem za koji neko hoće da plati. Mislim, to je kao gravitacija. Ti možeš da kažeš ja ne priznajem gravitaciju, ali ne znači da ako isključiš prozor zbog toga neće da padneš. Tako da moraš da kao da bi biznis živao. I to ne mora nužno biti taj kapitalistički duh, u smislu hoću da se obogatim da imam jahtu. Ne, ti da bi mogao da zaposliš pet ljudi, da tih pet ljudi imaju dobar posao, da lepo žive, da imaju lepe plate, ti mora zarađuješ. Ako hoćeš gledati onda i kroz socijalističku neku prizmu, ne kroz kapitalističku, da se ne bi bojili bilo kakvim tim suvišnim, za biznis suvišnim idejama. Tako da to je prvo i osnovno. Znači, treba čovjek da to bude na tu, ili da veruje da će to da dođe, ili da to već jeste. I to je jedna stvar. I druga stvar, malo, znači, odlučnosti i brzine. Vreme je najkritičniji resurs, ako mene pitaš. Vreme protiče svakog meseca, to naučiš da ceniš tek kada moraš svakog meseca da platiš platu i onda se zapitaš šta sam ja uradio. Još jedan mesec je prošao, šta sam ja uradio za taj mesec. I svaki izgubljeni dan, svaki izgubljeni mesec je izgubljen u bespovrat. Ne možeš ga vratiti. Ti pare da potrošiš, možeš da radiš nove. A vreme da potrošiš, ne možeš da zaradiš novo. I zbog toga ljudi treba ta odlučnost i brzina. I ja mislim, i mi smo tu, čini mi se, isto mogli biti odlučniji, brži, pametniji i bolji u tom smislu. To je opet, znači, opet rekao, kao konstantno učenje. Tako da, znači, eto, ako da ne idem sa previše savjeta, neće zapamtiti niko ništa. Iz moje perspektive, znači, prvo, realan biznis da imaš šansu. Mi smo tu onako nategnuti primjer, ali još uvek živi. Što je, znači, jel, kao možda smo ipak na dobrom putu. A s druge strane, brzina kretanja. Znači, i ambicioznost, ljudi često, na primjer, ta neodlučnost i to čekanje boljeg sutra je često, uglavnom izgovor da se nešto ne radi. Jer često, na primjer, meni ljudi kažu, meni treba, ja imam ideju, meni treba milion evra investicije. Znaš, sad to tako, svi se prvi su milionima, svi se prvi startupima sa investitorima. I ja kao, čekaj bre, prvo, možda to može u Americi, možda. I tamo ne može baš lako, ali ume da bude. Ko tebi neće dati niko milion evra, prijatelju, na dobar dan. Ako nisi već iza sebe 15 puta napravio 3 firme koje su od milion izašle na 100 miliona, tebi niko neće dati milion evra na dobar dan. Na makako genijalnu ideju, najčešće. Tako da nemoj ti da gledaš da ti možeš raditi sa milion.
to je sanjarenje koje, sanjarenje je ekstremno važno, ali to je sanjarenje koje je nepraktično. Mm-hmm. Ti gledaj šta ti možda možda uraziš milionera, ali ti moraš imaš plan šta ćeš da uradiš sa 10.000, mm-hmm. sa 50.000, sa 200.000. Znaš, znači sad, ja mogu da kažem, ja bih volio da imam zdravi fast food kao što je McDonald's veličine, ali mi treba milijardu evra da otvorim 100 lokala odjednom. Ali to nemaš i sad ti možeš da maštaš o tome dok vreme prolazi ili možda kažeš dobro, okej, da bi ja došao do toga. Ajde prvo da ono nađem neki jeftin lokal za 1000 evra i da kupim polovnu kuhinju za 4000 evra i da krenem za 5000 evra. Mm-hmm. To ćeš da nađeš, ni to nemaš na grani možda, ali ćeš mnogo lakše naći 5000 nego milion. Znači, za neke biznise de facto stvarno mora, ne znam, 100.000, okej, ali uvek gledaj šta je minimum, zaista, realno minimum, šta možeš da uradiš i dokle će to te dobaci. Mm-hmm. I onda kada to dobaciš, onda već možda ideš na stepenik po stepenik. Mm-hmm. I taj prvi stepenik, samo ljudi ne treba sebi da postave ovako, pa da ne možeš da ga skočiš. Mm-hmm. Znači, ako ti hoćeš popanjaš novu visinu, ti moraš da napraviš sebi, da osmisliš sebi korak po korak. Mm-hmm. I to je cela mudrost. Mm-hmm. Ništa nije, uglavnom ništa nije nastalo preko noći, čak i ako tako nekad izgleda. Mm-hmm. Okay. Loše pitanje sa kojim završavamo sve razgovore. Dotakli smo se, mislim, i kroz razgovor i malo pre, nezvanično, pre početka snimanja, važnosti mentorstva i koliko je to ovde i dalje na neki način onako i neprihvaćeno i slabo u praksi postoji. Zanima me da imaš priliku da se vratiš sad ti sa svim ovim što znaš u 2011. i onom Milošu iz te 2011. da daš neki mentorski savjet, šta bi to bilo? Pa manje više, sad opet i tu može biti zanimljivih odgovora, ali da sad ne proširujemo priču, verovatno jedan od tih savjeta bi bio ubrzaj se. Znači, nema se vremena da se čeka i da ti, no, da budeš nesvaćen, moraš da se prilagođavaš i moraš da se prilagođavaš brzo. Mm-hmm. Dakle, ono, opet ponavljam, tako da to je, mislim, nekako, barem iz mog iskustva, jer smo mi imali taj dugi period kad smo istražili tržište, kada je sve bilo teško i nije se moglo, tako da onda nekako uvek imam osjećaj da smo mnogo vremena izgubili. Mm-hmm. I sad nekako nikad nisam zadovoljan brzinom, mm-hmm. što i dalje mi imamo, realno imamo prostora za unapređenje, ali da, mm-hmm. Sve se mora mnogo brže nego što se misli, jer se vremena nema. Ja bi poslušao Miloš taj iz 2011. sam. Ja se nadam da bi. Mislim, slušao sam šta god sam mogao, ali okay. Neke stvari moraju da se... još jedna dobra paralela je, a to naši ljudi isto, naši ljudi su svi slabo pratim sport, generalno. Mm-hmm. Nije mi to nešto sad neki, nisam veliki fan, pa ono, znam opštu kulturu. Nisam neki vatreni, ali da znam, ali vidim, čujem, tako slušam okolo, svi su iskusni treneri, mm-hmm. svi znaju najbolje sa ko šta treba, zašto neki trener reprezentacije nije ovo ili ono, svi su tu, svi su mi tu eksperti. I dobro, okej, okay, mislim sad niko, naravno, međutim, ono sve što hoću to kažem, zvezano za našu priču, mnogo je lako tako pametovati, mislim, ne može se, brate, znati dok ti ne uđeš. I najlepša paralela je, ti možeš da teorijski učiš da plivaš do mile volje, ali ti ne možeš da naučiš da plivaš dok ne uđeš u vodu, dok se ne pokvasiš. I to je zaista tako. Znači, ti možeš te recati do mile volje, biti ekspert, poznavalac, šta god hoćeš, ali dok ti ne završiš rukave ili ono, ne uskočiš u vodu, ti tek ćeš da naučiš da plivaš. Možeš ti udaviš, ali tek ćeš da naučiš da plivaš. Tako je. Miloše, hvala ti stvarno puno za ovo odvojeno vreme, dogovarali smo dugo ovaj razgovor, trajalo je da uskladimo termine, ali mi je jako drago da smo na kraju uspeli. Zadovoljstvo mi je što smo stvarno imali prilike da predstavimo vašu priču ovde ljudima u Srbiji, koji verujem da jako veliki broj ne zna da mi imamo kompaniju koja je osmislila proizvod koji je prvi takve vrste na svetu i koji je postavljen prvo u Obrenovac pa onda u London. Želim ti stvarno da nastavite ubrzano ovako sve ovo što ste do sad radili i stvarno želim vam sav uspeh koji zaslužujete i vašim radom i vašim znanjem i upornošću da izgurate ovih 8 godina koji smatram da su verovatno bili dosta teži,
što se bar nekih vidljivih rezultata tiče i da sad sve to što je akumulirano svo ovo vreme počne onako eksponencijalno da raste i da donosi te rezultate koje ste zaslužili. Hvala puno. Hvala i vama što ste bili ponovo sa vama i vidimo se ponovo sledeće nedelje. Prijatno.